Naš gost je danas magister Dragana Trifković, predsjednik Centra za geostrateške studije. Evo, preživjeli smo upravo zemljotres, Bogu hvala, idemo dalje. Gospođo Dragana, hvala vam puno što ste pristali da malo popričamo i što ste došli u naš skromni studio i bolje nas našli. Hvala vam na pozivu, meni je zadovoljstvo i prijatno se osjećam kod vas. Hvala vam. Ja moram nešto da spitam odmah, znam da nije, mi smo se dogovarali šta ćemo pričati, ali ja volim da malo iznenadim, a to je, meni su sugerisali, kaže, jao, čuvaj se Dragane, ona je opasna, pazi šta radiš sa njom i tako dalje, druži se sa opasnim ljudima. Evo sad kada se pogledam, vi ste ovako vrlo šarmantni, vrlo ste prijatni. I da ste vi zapravo opasni ili su je to samo, kako da kažem, džabe plašili? Bije me znači loš glas, nisam to znala. Pa ne znam, ja sebe lično ne mogu da okarakterišem kao opasnu osobu, mada mogu da budem u smislu šta znači opasnost. Znači ja nisam nikad pretnja drugima, ne ugrožavam druge ljude i nemam običaj da napadam, ali sam jako dobra u odbrani od uvek bila, što znači ako mene neko napadne neće se dobro provesti. To je jedna stvar. Druga stvar je možda moj imidž. Ja stvarno volim vojnu tehniku i naoružanje, imam običaj da se fotografišem pored vojne tehnike, da pišem o njoj i tako dalje, i to je nešto što možda ljude asocira na opasnost, je li tako, oružje. I treća stvar, bavim se sportski streljaštvom, dakle idem u streljanu, također mogu da, odnosno koristim, jel tako, i automatske puške i pištolje u sportskom smislu, idem u teretanu, idem na boks i to je isto nešto, ali mislim po meni su to predrasude, ja stvarno sport volim i bavim se sportom celog života i ne mislim da je neko predstavlja opasnost ako se bavi sportom, naprotiv, čak ljudi koji imaju sportski duh, oni uvek znaju da se sportski ophode prema drugima i eto, to su možda neki razlozi, ali mislim da ljudi nemaju utisak takav, odnosno ne mogu da steknu takav utisak na osnovu nekih priča ili predrasuda, ali kad me upoznaju ne mislim da mogu da ostavim takav utisak da sam opasnost, ukoliko kažem nisam u poziciji da mene neko ugrožava, a onda umem da reagujem, to je tačno, i da vratim udarac, ne mislim u bukvalnom smislu udarac, nego već da odgovorim na verbalni napad ili da preduzmem neke poteze, jel tako, koji mogu da budu odgovor na nešto što smatram da je nekorektno. Dobro, evo, ja sam na pristojnoj udaljenosti, tako da ne možete da me dohvatite, a i moram da priznam da kad vas vidim tako se sa osmehom i tako sa tom vedrinom, moram da priznam da se ne plašim. I nema razloga. Hvala vam. Recite mi, to isto, sad smo malo divanili, meni je jako interesantno kako ste, vi ste mene pitali, ne znam, nije mi ovo struka i tako dalje, vi se bavite bezbednošću, a zapravo nije vam to osnovna struka. Kako to neko ko je magister pejzažne arhitekture, ali tako, postane magister bezbednosti? Da. Moram da priznam da ne vidim neku veću sličnost. Evo, jedna vrlo smešna scena, anegdota. Kada sam polagala neki od predmeta na masteru iz bezbednosti, pošto ja sam upisala 2017. master iz terorizma, organizovanog kriminala i bezbednosti, koji je pri Beogradskom univerzitetu. I njega organizuju tri fakulteta, Fakultet bezbednosti, pravnih nauka i političkih nauka. I jako je dobar smer i kvalitetan, veoma sam zadovoljna. I dakle, ja sam upisala to želeći da se obrazovno preusmerim. Ja jesam završila pejzažnu arhitekturu, nisam se njom bavila, potpuno sam počela da se bavim drugim temama i stvarima kojima sam se doduše bavila i ranije, ali ne profesionalno, u smislu da sam potpuno usredsređena na to, i ja sam želela i obrazovno da se preusmerim baš iz tog razloga. I onda se desila jedna scena, ja sam polagala nešto na studentskom trgu u rektoratu, jer tamo imamo, odnosno imali smo i predavanja i polaganje i
ispita i srela sam moju profesorku Mirjanu Cokoljić sa Šumarskog fakulteta i ona me je pitala: Dragana, otkud vi ovde? Ja kažem: ja, pa znate, upisala sam ovaj terorizam želeći da se obrazovno preusmerim. I ona kaže ovako: aha, da, pejzažna arhitektura, parkovi, migrantska kriza, migranti puni, odnosno parkovi puni migranata, terorizam, pa to je sve logično. I meni je to bilo jako simpatično, ona je inače izuzetno inteligentna žena i veoma obrazovna i uvek ima tako neke lucidne komentare i meni je to bilo jako simpatično kako je ona to povezala, da to ima veze, jel, sa tekućom situacijom, pošto 2017 je bilo i ranije, ovaj, jel tako, bili su puni parkovi migranata, a to opet vezuje za terorizam u smislu te opasnosti koju nose. Odličan spoj, moram da poznijem sad dopričati, već mi se rađio neke ideje, zaista je ovako vrlo interesantno. Ali evo, da odgovorim, mislim, na to pitanje, želela sam obrazovno da se preusmerim zato što se bavim tom tematikom. Dakle, ja sam posle mog završenog fakulteta nisam počela da se bavim svojim strukom, kao nažalost i mnogi ljudi. U principu i čovek kad je mlad, on luta, ne znam, mislim, odnosno ima i oni koji ne lutaju, ima i oni koji znaju već odmah šta žele, ali ja nisam od tih, ja sam nekako imajući široke poglede i široko interesovanje, ja sam nekako pokušavala da probam različite stvari. Jeste mi želja bila da budem inženjer po osnovnom zvanju, meni je to nekako bilo uvek prioritetno, ali prvo sam razmišljala da upišem mašinski fakultet. Međutim, u nekom trenutku sam odustala, pre svega zbog matematike, jer sam shvatila da nije to baš ovako previše meni interesantno, i onda sam se odlučila da upišem pejzažnu arhitekturu koja spoji neke umetnosti, prirodno-tehničkih nauka. I završila sam to, ali kažem, ja sam se bavila i u mladosti i ceo život sam se bavila politikom, interesovala za politiku, onda negde sam počela da se bavim i bezbednošću. Kažem, mene je to isto, ta vojna tehnika, recimo, te vojno-bezbednostne stvari su me od uvek zanimale, i onda nekako sam u nekom trenutku se potpuno na to preusmerila i zatim sam dobila želju da se i obrazovno preusmerim i da završim tu magistraturu, tako da, eto, tako je, da kažemo, to je išlo u tom pravcu. A kažete mi, to je ljubav za bezbednost, oružje, to je nešto što je odmaleno, gledali ste ratne filmove ili, ne znam, tata je bio vojnik, policajac, kako ste zaraženi s time? To je... Da, interesantno, pa u principu nisam iz porodice oficira. Jeste mi otac radio u policiji jedno vreme, on je bio u rezervnom sastavu, pa je jedno vreme bio na Kosovu i Metohiji 80. godina kad je bilo problema sa terorizmom, on je tamo bio i jedno vreme je radio u policiji, ali kažem, to je bilo neko kraće vreme. Međutim, pa ne znam kako, ne mogu da vam objasnim, prosto interesovalo me to uvek. Čak sam, eto, i u vreme dok je on radio u policiji, tražila da me obuče kako mogu da rasklopim pištolj, da ga sastavim. Ne znam, uvek me to nekako vuklo, interesovalo zašto je to tako, prosto nemam neko specijalno objašnjenje, sem da su to neki lični afiniteti. Eto, zaista me to interesuje i evo i dan danas, kažem, to je nešto što me prati ceo život i dan danas pratim zaista i tu vojnu tehnologiju i šta se novo proizvodi i sad pogotovo u smislu toga da se bavim nekim strateškim geopolitičkim temama, onda pratim i šta razvija, ne znam, kineska armija, šta razvija ruska, šta rade Amerikanci, koje su te nove vojne tehnologije, kakvi mogu da budu ti budući ratovi, jel tako, sad smo već došli u fazu da ratujemo dronovima, nema više klasičnih ratova, odnosno konvencionalni kakvi su bili. I eto, to je neka tema koja me interesuje u tom nekom naučnom smislu i volim i da kažem da pratim, a imala sam priliku i da obilazim ta neka ratna područja i na terenu, eto, da se upoznam sa ratnim dejstvima, kako stvari funkcionišu u ratu.
tako, to je sve nešto što je meni, da kažem, normalno, prihvatljivo, nešto što me interesuje. Kažete mi sad kad ste spomenuli dronove, da li su dronovi samo zamena za ono što je nekada bilo, znači ta avijacija koja ide prva ili to je pripremili, kako da kažem, da li je to, sad ste rekli, ratuje se dronovima, da li je to to, ili smatrate da će se ona doktrina da teritorija nije osvojena dok ne stupi vojnik, pešadinac svojom nogom na to tlo, promeniti, da će to biti neki, kao što je bilo recimo 99. kod nas, znači ono daljinske neke igrice i... Pa mislim da je da to vreme se polako završava u smislu kontrole teritorije, mislim da da, ipak mora vojnička čizma tu da stoji da bi ta teritorija bila osvojena. Dakle, može avijacija, mogu dronovi da pomognu, jel tako, da se neka teritorija osvoji ili da se drži kontrola pod njom, ne, to mora ipak da bude ovaj, klasična okupacija, da kažemo, znači vojna baza, kao što su napravili na Kosovo i Metohiji vojnu bazu, jel tako, tamo postoji kontingent vojni i dok oni, da kažemo, tu borave u toj bazi, tako oni mogu da drže neku vojno-bezbednostnu kontrolu. Onog trenutka kad se povuku, to verovatno više neće biti moguće, barem ne u toj meri, jel tako? I sad što se dronova tiče, pa interesantno je, recimo, oni se najviše koriste u te izviđačke svrhe i recimo oni umanjuju i gubitke i umanjuju ljudske žrtve, posebno civilne. Recimo, na primjeru Donbasa sam baš to videla, da kada su počeli da upotrebljavaju dronove u izviđačke svrhe, onda su više pogađali vojne ciljeve, jer prosto naprave, jel tako, dronom sliku, osmotre teren, znaju gde su vojni ciljevi i onda nema toliko civilnih žrtava, ovaj, ne gađaju, znači ukoliko recimo ukrajinska strana gađa i bombarduje nasumično, onda druga strana u odgovoru gađa direktno vojne ciljeve jer ih je locirala. To je jedan vid gde se koriste, a drugi vid je da se koriste sve više ti dronovi za neke likvidacije, ja bih rekla i u svrhe terorizma. Tu bih spomenula likvidaciju generala Kasema Sulejmanija u Bagdadu. To je meni pitanje, kasnije ćemo... Dobro, ali kažem, evo, to je isto jedan primjer da gde je dron korišćen za likvidaciju. I ne samo to, imali smo i prije toga, ovaj, u vreme Baracka Obame, on je i započeo, dakle, tu, da kažem, masovno korišćenje dronova u vojne svrhe na terenu drugih, odnosno teritoriji drugih država, recimo u Afganistanu je bilo da su celu jednu, ako se ne veram, to je bio čak neki, neka svadbeno veselje, nešto gde su pogodili te ljude dronom i tako. Znači, Amerikanci su uglavnom krenuli, jel, već dugi niz godina oni koriste te dronove, međutim, oni mogu da se koriste u ograničene svrhe, dakle, ne mogu definitivno to, ne može dron da odluči o toku rata, ne može da uz pomoć samo te vojne tehnike se dođe do toga da se uspostavi kontrola nad celom teritorijom, ne, znači on ima ograničeno, dakle, pre svega ovo izviđačko ili za likvidaciju određenih meta, eto, to je osnovno. A koliko je, samo što jedno pitanje, koliko je danas nova doktrina, evo kao kod nas, na primjer, i ostalim ovim, da kažemo, kolonijama, jel, nekih velikih sila, primerenije da se više ne ratuje, da nema potrebe da jednostavno se okupiraju, evo kao kod nas, mi smo okupirana zemlja, ali prosto nemamo neke strane trupe koje tu štrapaciraju, ali de facto radimo sve što okupator od nas traži, ispunjavamo želje, pa čak evo i šaljamo vojsku ove našu da ide ove preko Bari i koje kude da radi ono što nikada do sada u svojoj istoriji nismo radili. Koliko je taj vid okupacija, sad gledamo da veći deo i evropskih zemalja, pa i kako se zove azijskih, ipak su sklonije možda tom delu, da je možda jeftinije ili kako da kažem unosnije okupirati zemlju tako nego ratovati, možda dirati se s vojskom. Pa, znate kako, što se tiče ratova i ratovanja, oni su nekome potrebni. Dakle, pogledajmo poslednjih
decenije Amerikanci su upravo i vodili, započinjili te ratove jer su im bili potrebni. Ja mislim da su i sada, odnosno da je njima i sada potreban jedan novi rat kojim bi se prevazišla duboka ekonomska kriza u kojoj se nalazi pre svega Zapad. Mislim, nalazi se ceo svet, ali ceo svet je nekako najviše oslonjen na taj zapadni sistem ekonomski koji je funkcionisao i koji je sada jedan, mislim, prenaduvani balon koji je počeo već da se izduvao i da puca, jel tako? Tako da, ratovi su nekome potrebni, to je prva stvar. Druga stvar, okupacija, ona može da se sprovodi, dakle, ona pre svega traži da tu postoji neka vojna kontrola. E sad, ona može da bude realizovana na različite načine. Znači, jedan način je da postoji vojna baza i da tu postoji, jel tako, skoncentrisana strana vojska na teritoriji te države. Mi to imamo na Kosovu i Metohiji, jel tako. A drugi način je da vi, da kažem, nekim ugovorom obezbedite, jel tako, podređeni položaj vojni u određenoj zemlji. Ja mislim da smo takvu vrstu dogovora mi sklopili sa NATO-om, potpisujući SOFA sporazum, potpisujući IPAP 1 i 2. Dakle, to, odnosno, to ne samo nije pitanje čak ni vojne tematike, to su mnogo šira i dublja pitanja. U IPAP-u mi imamo stavke koje se tiču privatizacije, dakle, privatizacije preduzeća u Srbiji, evrointegracija, socijalnih pitanja, pitanja migranata, pitanja položaja žena, pitanja položaja seksualnih manjina, zatim mediji. To je kompletno jedna čitava lepeza, jel tako, pitanja i stavova koji se tiču svih društvenih sfera. I kada vi imate potpisane takve dogovore sa jednom vojnom organizacijom, kakva je NATO, onda naravno da niste slobodni da donosite odluke, ne samo vojne. To smo videli kada smo otkazali vojne vežbe sa Rusijom i Belorusijom. To je deo, dakle, u sklopu toga, već i sva druga pitanja morate da rešavate u skladu sa ciljevima neke druge vojne organizacije. Dakle, to je drugi vid. E sad, tu postoji i treći, onaj politički, ali to, on se, da kažem, to je čitava mreža jedna koja je ispletena, jel tako, i koja se vrlo vešto plete i koja dovodi neku zemlju u takvu poziciju da je ona zapravo okupirana. Tu možemo da govorimo, sad, mislim, poslednjih godina je mnogo popularan ovaj termin duboka država. Možemo da definišemo šta je to, dakle, to je splet isto tako različitih struktura državnih, povezanost, jel tako, raznih kadrova koji takođe su vezani za ostvarivanje nekih ciljeva, uglavnom spoljnih. I možemo da kažemo da i mi imamo tu duboku državu, odnosno da imamo kadrove koji su školovani i vezani neki način za uglavnom prozapadnu politiku i koji, da kažemo, sprovode te ciljeve. Dakle, oni ne u svojim institucijama u kojima rad, recimo u pravosuđu, recimo čak i u medijima, jel tako, nisu objektivni, nego su pristrasni. I to je jedan mehanizam uz pomoć koga se vrši ta okupacija. E sad, za dalje, za taktiku, stvari su se dosta promenile. Za Amerikance je problem jer ne mogu više da se vode onakvi ratovi kakvi su se vodili proteklih decenija, dok smo imali monopolarni sistem gde su Amerikanci bili jedina vodeća svetska sila, gde su koristili NATO takođe za ostvarivanje svojih ciljeva. Stvari su se dosta promenile i oni ne mogu više da vode takve ratove kakve su do sada vodili. Kako će voditi dalje i šta će biti dalje, to je teško predvideti. Oni, mislim, da im je potreban neki novi rat, ali pošto mi živimo u eri atomskog naoružanja, dakle, direktan konflikt između velikih sila nije moguć, onda su mogući ti regionalni ratovi koje su oni vodili na Bliskom istoku, pa na kraju krajeva i ovde na Balkanu su imali ulogu i uticaja u ratovima i vodili su te regionalne sukobe i ratove. Međutim, posle Sirije, kada je Rusija ušla i vojno, dakle, u Siriju ukazala vojnu pomoć, to je zemlji na poziv Bašara al-Asada i tu je stavljena tačka. To je jedna stvar. I druga stvar je da Rusija je prodala mnogo sistema protivvazdušne odbrane, S-300, S-400, i
za zemlje koje posjeduju takve sisteme je, oni su obezbedili sebe od takve vrste agresije da neko može da dođe i baca bombe njima tako na glave, zbog toga što su to sistemi protivvazdušne odbrane koji su zaista odlični i koji mogu da omoguće, dakle, njima da pogode bilo koji avion iznad neba, i tu onda je ono omogućeno praktično da Amerikanci, kako su to mogli 90. godina i kasnije, krenu, jel tako, sa bombarderima. Eto, to su neke, da kažem, neke situacije, odnosno neke okolnosti koje dovode do toga da i Amerikanci moraju da promene i svoju taktiku i svoju politiku i da se prilagođavaju situaciji. Kada ste rekli nisu više vodeće vojne sile, sam dobro razumio, pa da se vi ne ležemo i objektivno, ko bi mogao njima da parira? Amerikancima? Da. Ne, oni nisu više jedina vodeća, jesu jedna od, evo sad ću objasniti, dakle oni jesu jedna od vodećih vojnih sila, ali više nisu jedina, to sam rekla, jer 90. godina u ono vreme su bili jedina vojna sila. E sad, dobro, tu imamo, ako računamo odnos snaga, imamo, kao uvek kažu, pa i NATO, NATO je najveća vojna sila. Međutim, evo, nedavno je bilo postavljeno pitanje predsjedniku Ruske federacije o potencijalnom savezništvu vojnom Rusije i Kine. Pa mislim da ipak, ako gledamo i NATO i Rusiju i Kinu, tu ne bismo mogli da, odnosno oni ne bi baš mogli da budu barabar. Rusija poslednjih 20 godina izuzetno napredovala, pre svega na polju vojne tehnologije, vojne tehnike. Oni imaju savremene sisteme i u nekim sistemima su prevazišli potpuno Amerikance. O tome govorio nedavno predsednik Ruske federacije na godišnjoj konferenciji, gde je rekao da oni imaju to novo hipersonično oružje koje niko nema, nemaju ni Amerikanci. Naravno, ne znači da ga neće razviti Amerikanci, verovatno hoće kroz neko vreme, ali s druge strane i Rusi dalje razvijaju svoju tehnologiju. Oni su uspeli, dakle, da se pokažu kao jedna zaista respektabilna vojna sila. E sad, u čemu je suština? Dakle, ako govorimo, mislim, ovo je pitanje koje zahteva naširoko i nadugačko objašnjenje, moguće je i celu emisiju posvećenu tom, ali ja ću pokušati da... To je vrlo interesantna tema, često je, baš ovo što vi sada pričate, često je, mislim, malo više upotrebljeno u neke marketinške svrhe bez realnog sagledavanja, kao što je, na primjer, ovo što ste rekli, SUA savez Rusije i Kine, koji je apsolutno nemoguće. Mislim, to je prosto kao da spajate, ne znam, Rusiju i Ameriku, da ratuju protiv Kine. Nije nemoguće. Ne, nije nemoguće. Vojni savez, oni su već u jakom političkom savezu i ekonomskom. Dakle, rade zajedničke projekte, ekonomske, strateške. Gde je zajednički interes, recimo, Rusije i Kina ratuju protiv Amerike? To je, gde je interes? U principu, Rusija i Kina neće pokretati rat protiv Amerike, ali je problem da li će Amerikanci, jel tako, vidimo da oni veoma agresivno nastupaju i prema Kini i prema Rusiji. U tom smislu, to bi bio njihov taktički, jel tako, taktičko savezništvo protiv neke sile koja ih napada. Tako da nije nemoguće, apsolutno. Čak, mislim, Rusija i Kina inače imaju već dugo godina dobru vojnu saradnju kroz ŠOS, Šengensku organizaciju, jel tako? I oni odlično imaju i zajedničke vojne vežbe koje sprovode svake godine, i dakle nije to sad nešto imaginarno. Oni već dugi niz godina zajednički i vežbaju i treniraju, i vidite na svakoj, recimo, vojnoj paradi ili mnoge vojne vežbe koje organizuju Rusi, uvek dolazi najviši kineski vojni vrh i obrnuto. Tako da to nije marketing, mislim. Ja ne kažem, niti je to rekao predsjednik Rusije, da će oni sad napraviti koaliciju pa će krenuti u rat na meru. Ne, mislim, apsolutno ni Rusija ni Kina nemaju takve namere, ali imaju namere da se brane, i to je suština. Dakle, ukoliko neko namerava da ih napadne, a vidimo stalne pretenzije, jel tako, ima i Amerika ka tome, oni naravno da mogu da se udruže i da se odbrane, jel tako.
Pre svega čime se meri vojna snaga. Neko meri, znači imate ono rangiranje vojnih budžeta, tu su Amerikanci broj jedan, niko nema veći vojni budžet od njih. Ali sad realno gledano, vidite, ako uporedimo neki, ne znam, američki tank i ruski tank je uvek tri puta jeftiniji i tri puta bolji. Znači ni novac nije nešto čime može da se meri. Imate, imate zatim, može da se rangira po broju vojnika, koliko koja armija ima broj, jel tako, regularne vojske plus rezervne vojske. Tu imamo u vrhu Amerikance, imamo Ruse u vrhu takođe i imamo Severnu Koreju i Kinu, pardon. Kina je, ja mislim da je ovako ide Amerika, zatim Kina, pa Rusija treća i Severna Koreja četvr, ako se ne varam sad na pamet, ali to su četiri vodeće zemlje po broju. I Turska bi bila pet, ako se ne varam. Turska, sad ne mogu da se setim na pamet koliko oni imaju, ali ima još jakih, recimo Iran isto ima jaku vojsku, Egipat ima izuzetno, znači ima još po broju vojnika i Turska je tu. Sad, to je već ovaj... Kvalitetu vojske, mislim. Ali kažemo šta je to, znate, odrediti šta je kvalitet vojske. Ako govorimo vojnoj tehnologiji i sad tu opet treba porediti različite vidove, odnosno rodove vojske. Ako govorimo o Rusiji i Americi, evo sad pitali se taj odnos. Ovako, dakle, Rusija, ona ima preimućstvo, ona je najjača kopnena sila, znači na kopnu, i to je vrlo logično ako gledate geopolitiku, znači to je najveća zemlja na svetu, ubedljivo, Rusi drže najveću teritoriju na svetu i logično je da oni imaju jako kopnenu vojsku da mogu da brane tu teritoriju, jer kopno se brani, jel tako, kopnenom vojskom. I oni tu nemaju sebi ravnih. Druga stvar gde su mnogo jaki, najjači, rekla bih, to je protivvazdušna odbrana. Oni su uvek, znači istorijski, išli na usavršavanje protivvazdušne odbrane zbog toga što njima preti opasnost drugih velikih sila upravo iz vazduha. E, tu dolazimo od Amerikanaca, gde oni imaju odličnu avijaciju i tu su jači od Rusa, mada Rusi dosta napreduju i Kinezi takođe i mornaricu. Eto, to su, znači sad treba praviti tu poređenje, jer to gde je jaka njihova vojska je vezano sa geopolitikom upravo. Amerikance niko neće napasti kopneno, tako niko ne može pošalje tenkove u Ameriku, njima nije u tom smislu bilo potrebno da jačaju mnogo tu. Niko se nije potrudio, treba probati. Pa ne verujem, Amerika je u takvom geopolitičkom položaju da zapravo nju i ne može niko da napadne, to je njihovo preimućstvo. Napali su ih Englezi, ili tako, kad su vodili ovaj rat za nezavisnost, ali to se neslavno završilo. Ne može, znači na taj način ne može niko da ih napadne. Može da ih napadne, ne znam, interkontinentalnim raketama, može da ih gađa. Može da, ali ovako da krene kao brodovima ili vojsku da pošalje, to baš nije realno. I zato kažem, tu treba sad duboko i naširoko o tome razgovarati pa doći do jel tako, zaključka, niti to može da bude jednostavan zaključak, e, jači su ovi ili oni, negde je neko jači u ovome, evo, rekla sam sad te osnovne stvari, ako gledamo Rusiju i Ameriku, dakle, to je taj odnos da su, i bitan je odnos, dakle, nuklearnih snaga, pošto nuklearno naoružanje je danas najjače, odnosno danas, od kad je pronađeno Drugog svetskog rata, to je najjače naoružanje, odnosno najrazornije ikada napravljeno, je li tako? Uvek se meri ko je najjača nuklearna sila. Negde do 2015-14, ako se ne varam, su to bili Amerikanci, sada su Rusi, to se meri po broju bojevih, nuklearnih bojevih glava, tu su Rusi broj jedan u svetu. I ono što je još isto bitno, to je kontrola svemira. Nedavno sam gledala jedan intervju i to je bilo na Sputniku, baš interesantno. Jedan istoričar je o tome govorio, mislim, očigledno se dovoljno ne razume, ali je meni bilo interesantno da je on govorio o tome da, eto, Amerikanci su jači u svemiru, pa to je njihova prednost. Pa, mislim da je voditeljka
znala, ona bi mu postavila pitanje kako Amerikanci lete u svemir. Mislim, Amerikanci i dan danas ne mogu polete u svemir bez ruskih motora, oni od njih kupuju motore. I suština je da Rusi su jači u kosmosu. Eto, e sad, kažem, ko bi to merio, ko bi, jel, u nekom, ako govorimo o potencijalnom sukobu, za koje mislim da je nemoguće doći između te dve velike sile, ne može, jel, ako bismo razmišljali šta bi bilo, kad bi bilo, ko bi to... Šta je suština? Ono što smo rekli da snaga vojske je u motivaciji, Amerikanci imaju plaćenu vojsku. Druga stvar, nije isto kada se vodi bitka na terenu i kada se vodi sa bezbedne udaljenosti iz vazduha. Ono, u Siriji, na Bliskom istoku smo videli, dakle, evo, ušli su Rusi, jesu bili vazdušna podrška, ali su ratovali na terenu protiv terorističkih snaga, a sa druge strane, Amerikanci ne mogu da postignu te rezultate sa bezbedne udaljenosti. Ipak moraju da se, da siđu, jel tako, da, na teren. Tako da, ne znam, evo, to su neke sad osnovne stvari vezane za te, za ta dešavanja na polju, jel tako, odnosu snaga, vojske, vojnim tehnologijama, je tako, kažem, to je zaista široka tema i nije jednostavno, niti je jednostavno definisati. Da, i uvijek je ona čuvena priča o tome da Kina se razvila, da još nije dostigla te nivo da može da parira Americi, tako dalje, tako dalje, da se vidi kao neki pretnje u budućnosti. A pa, u vojnom bilo, smislu. Da, ali sve bi to bilo okej. Okay. Da ne postoji ona, čini mi se, sedma flota tako koja kruži tamo oko Kine i ne da im da izađu van neke granice, to je jedno. Drugo, da Kina ekonomski nije zavisna od Sjedinjenih Američkih Država i zapravo je... To je obostrana zavisnost. Pa dobro, ali zapravo filijala, već duže vreme, anglosaksonska filijala je Kina već stotine godina i šta god komisiju drugačije, to je samo elementarno nepoznavanje stvari. I da nemamo ono što je najbitnije, da je Kina zapravo pravi neprijatelj Rusije, jer ona ulazi sada iz Sibira, koliko, kao što vidimo, polako se ukrckava na zadnje ili stražnje vrata Rusiji. U tom smeru je bilo usmereno moje pitanje, jer jednostavno nije problem, apsolutno ste vi u pravu kada bi to hipotetički, pa ne može niko na juriš da osvoji Rusiju, to je prosto nemoguće, kao što ste rekli, kao što je nemoguće i osvojiti Ameriku. Ali te velike sile, sad vi reci da li sam upravljen, oni nikad neće doći do izravnog konfrontacije, to je ultimativni rat posle toga, više nema rata. Naravno da neće, to sam ja prvo rekao, da direktan sukob nije moguć od kada je izmišljeno nuklearno naoružanje Drugog svetskog rata. I sad to predstavlja druge probleme, jer vidimo tačno da dolazi do situacije kada je svijet ulazi u konflikt, u sukob, mislim, politika se vodi takva. Drugo, vidite koliko je sad povećeno i proizvodnje naoružanje i prodaje i tako dalje. Što ne znači opet da će to oružje biti upotrebljeno, jel? Ali opet vidimo da dolazi do neke situacije da je stvara se situacija da je konflikt neophodan, a ne može do njega da dođe. I onda, dobro, imali smo te regionalne ratove i regionalne požare koji su uglavnom Amerikanci podsticali. Kako će to biti u buduće i da li će biti, i to je pitanje, jer im okolnosti ne idu na ruku. Ali ovo kad ste rekli da sad vezano za Kinu, odnos Amerike, Kine, Rusije, mislim suština i odnosu te tri velike sile. E sad, Kina jeste zavisna, mislim ceo svet je zavisan na kraju krajeva od Amerikanaca i Engleza, ili tako, jer su oni postavljali, odnosno prilagođavali sistem koji je bio postavljen posle Drugog svetskog rata onoliko kako njima odgovara. Jer mi imamo taj ugovor iz Jalte koji je definisao zone interesa, međutim stvari su se daleko pomerili od toga. I posle toga, dakle, imamo te 90. od raspada Sovjetskog saveza i tako dalje, Amerikanci i Zapad je koristio slobodan prostor. Zanimljivo Stalin počeo polako da, pošto je on poslednji veliki, interesantno je da Rusija, koja je, kako ste sami rekli, teritorijalno najveća, koja ima srazmjernost, znači na svjetskom nivou ima velika dostignuća i u nauci i umjetnosti, i evo sami ste spomenuli taj svemirski program, što je apsolutno istina, sankcije prema Rusiji važe za sve osim za raketne motore. Jes, pa ne bi mogli da znači. Da, ali veliki problem i sve probleme danas koje Rusija ima i koje mi nažalost imamo, to
To je zato što kao jedno pleme ili ne znam, protosrpski narod, oni nemaju tu imperijalnu crtu. Koji imaju, nemaju tu osvajačku, koji ima recimo... Rusi, da, nemaju. Koji imaju recimo Anglosaksonci. Nemaju. I malo imperatora su imali, znači Stalin je posljednji veliki imperator, Putin je krenuo, onda se pokazalo da nema taj kapacitet. Upravo to što ste rekli sa Sirijom, ovo ono i to onda ispalo na kraju, ja bih rekao kao iz onog vica striko, nemaju više braniti, molite. Pa tu se ne bi složilo. Dotaći ćemo i to pitanje kasnije. Ali možda je tu koren, to je pitanje, možda je koren upravo to, znači da i Stalin je krenuo polako sa povlačenjem, prosto shvatajući da možda nemaju taj imperialni kapacitet da bi išli na to što rade Amerikanci, pa da se šetaju po celom svetu, da se igraju svetskom policajci i dan danas, da zavrću ruku svima i da nas sve maltretiraju i da svi nekako želimo da, da padnu, ali nešto... Ne, istok i zapad je razlikuje se dosta i u filozofiji, i u duhovnosti, i u svemu, apsolutno. Mislim, to je sad opet neka duboka i široka tema. Ali Rusi nemaju, ako kažemo taj imperialistički poriv, nemaju kao zapad, u smislu da oni idu sada da izigravaju svetskog policajca, bombarduju koga hoće, otimaju resurse koji su im potrebni itd. Ali to mora da radi, to je problem. Pa, znate kako, mislim, ne mora tako i na taj način da radi. Šta je suština? Rusija je, mislim, zemlja koja je najbogatija resursima, to bogatstvo koje oni imaju u Sibiru, mislim, govorimo o prirodnom bogatstvu, je li tako? To nema ni jedna druga zemlja. E sad, šta je problem sa Amerikom? Mislim, sa Amerikom, od kako je otkrivena, oni su nekako jako brzo potrošili to svoje bogatstvo, onda su krenuli da uzimaju tuđe bogatstva i tako, pa onda smo došli od toga 90-ih, kad je Madeleine Albright rekla da nije pravedno da samo Rusija poseduje Sibir, da je to blago koje treba ceo svet da razdeli i tako, i to bi njima bila fantastična prilika da oni da mogu, jel tako, okupiraju Rusiju, uzmu Sibir i potroše još za narednih 100 godina to i šta onda kud dalje. To je malo problem, jel tako, sa rukovođenjem i strateškim planovima, jer mislim, ovaj svet treba da postoji posle nas i posle Amerike i treba da ostane i za neka buduća pokoljenja. I sad, Amerikanci stalno govore o tome, o nekoj pravednosti, poštovanju ljudskih prava, demokratiji, o prirodni, odnosno ekologiji, prirodnim problemima, promene klime i tako dalje. Međutim, mislim, oni se ne ponašaju se u skladu sa tim vrednostima koje propagiraju. Tu možemo sad od demokratije i ljudskih prava, što je očigledno na ovim posljednjim izborima, pa do svega ostalog, gde oni drugima nameću da potpisuju recimo neke konvencije ekološke, a oni sami ne potpisuju, ne poštuju i tako dalje. I to je problem. Što se Rusa tiče, mislim da su oni tu odgovorni u tom smislu. Druga stvar, oni nemaju potrebu da idu da otimaju tuđe. Oni imaju dovoljno prirodnih resursa. Oni nemaju potrebu da idu da otimaju tuđe resurse, kao što su to radili kao što to radio Zapad u Africi, ili tako, kao što su to radili Amerikanci na Bliskom istoku i svuda drugde. E sad, ono što imaju potrebu, to je da to je ono što kao zovu meka sila, znači da imaju svoje uticaje, za to imaju potrebu, sigurno, i želju. I to je ono, mislim, što se sada dešava, da oni vraćaju u svetu svoj uticaj. Ne znam da li je ovde to očigledno ili nije, ja dosta putujem, dosta pratim taj razvoj njihovog uticaja. Recimo u Africi je poslednjih godina Rusija izuzetno povećala svoje prisustvo i svoj uticaj. Dakle, oni imaju potrebu da jače u sferi nauke, obrazovanja, kulture pre svega. I to mislim da je dobro, da je u redu. A ovo što smo imali poslednjih decenija kao širenje uticaja Zapada, ne kažem, nikad ne treba nešto gledati crno-belo, mislim, ima tu i nekih dobrih uticaja, tako, mi smo svi odrasli na nekoj toj američkoj kulturi, muzici, recimo, filmovima i tako. Ali, šta nas je to dobro naučilo, kad kažete, bilo dobrih uticaja? Ta muzika i filmovi američki, šta su oni dobro naučili, pošto kažete da je pozitivno? Pa, mislim, kažem pozitivno u smislu ne dobro da nas je naučila. Američki filmovi, sad oni su imali ste svoj razvojni put, ja nisam neki filmofil,
ali ovaj jeste ovo vrhunac Hollywooda, dakle to je da kažemo vrhunac kada, koji su dostigli je potpuno propagiranje loših vrednosti i kroz serije i kroz filmove i tako dalje, ali nije bilo ali nije bilo uvek to tako, znači negde 50-ih, 60-ih su se snimali drugačiji filmovi, 70-ih. Ako govorimo o muzici, ne znam, ja volim neke američke autore i grupe, recimo u mladosti sam slušala Guns N' Roses, to mi je bila omiljena grupa i tako. Sad kad kažemo dobar uticaj ili loš, mislim, ne znam u kom smislu, možda sam se pogrešno izrazila, kažem, bilo je nečega dobrog, u smislu dobre muzike, dobrih filmova, nije sve loše bilo, jel tako? Sa druge strane, ono što je izrazito i što je obeležilo, da kažemo, taj njihov vrhunac moći je nekako ostavlja utisak, taj najjači je ta agresija, nametljivost, rušenje tradicionalnih kulturnih vrednosti. To je izrazito loše i naravno tu nema ničega dobrog. To nisu radili samo na ovim prostorima našim, podržavajući rušilačke snage koje su rušile i drevne manastire i crkve. To su radili i na Bliskom istoku, imate te, mislim, civilizacije stare, imate velike kulture, recimo, međurečje, Irak, potpuno devastirano sve, opljačkano, izneto, Palmira u Siriji, znači oni su to radili svuda, mi često smo ovaj, onako egocentrični, pa onda gledamo samo iz naših pozicija, mi smo najviše nastradali, mislim, jesmo, ali i drugde su to radili, znači nisu oni samo imali pik na nas, to je bila neka politika generalno koju su tako uvodili. Eto, to je ovo. I sad samo bi se vratilo na ono pitanje, pošto ste tu temu pokrenuli, ja nisam stigla da odgovorim mnogo, počinjemo širokih i raznih tema. Odnos Kine i Rusije, mislim, i velikih sila, to jeste ključ. Što je suština? Za vreme SSSR-a, između ostalog, zašto je SSSR krenuo da se raspade i tako dalje? Pa, mislim, u to vreme Kina bila sa Amerikom, ili tako, od negde 72. mislim da je bio onaj čuveni Nixonov odlazak u Kinu i uspostavljanje dobrih veza, i to je doktrina Brzezinskog uopšte, ta ideja saradnje Kine i Amerike, ali stvari su se sad promenile. I jeste Kina zavisna od Amerike, ali su Amerikanci zavisni od Kine, mislim, to je uzajemna međuzavisnost. Drugo, Kina je velika sila, koliko god da oni imaju uticaja, oni tu silu ne kontrolišu, tako niti mogu da je kontrolišu do kraja, Amerikanci. E sad, geopolitika je nametnula da Rusi i Kinezi, koji jesu prirodni neprijatelji, ako pogledamo kartu, je li tako, prirodnu, vidjet ćemo da Rusi drže ogromnu teritoriju koja je malo naseljena, slabo naseljena, a Kinezi imaju manju teritoriju koja ima preko milijardu stanovnika. Međutim, suština je u tome da rekli smo da direktnih ratova neće biti, dakle, neće biti direktnog rata ni između Kine i Rusije. Oni razvijaju ekonomsku saradnju stratešku, dakle, tu su projekti snaga Sibira, energetski projekti, ekonomski sve više. Ja vidim da Rusija, recimo, zamenjuje, ona u poslednje vreme postavlja piletinu, recimo, na kineskom tržištu i zamenjuje Amerikance u tome. Kinezi su ranije nabavljali piletinu odnosno vozili iz Amerike, sad su zamenili uvoze iz Rusije. Dakle, menjaju se neki odnosi. Kina i Rusija su usmerene jedna na drugu upravo iz te zbog te agresivne politike Zapada, jer oni njih praktično guraju zagrlje jedni drugima. S druge strane, brane, prave tu branu, jel tako, gvozdenu zavesu i dalje nevidljivu između Evrope i Rusije, ne dozvoljavaju razvoj saradnje. Mislim, ne dozvoljavaju onoliko koliko mogu. Ja mislim da to nije isto moguće do kraja. Vidimo, Severni tok 2 je skoro završen. Mislim, to će biti u funkciji sutra, jel tako, da li će danas, za 2 godine, za 5 ili tako, moglo je i juče, to je pitanje vremena, ali to ne mogu da zaustave jednostavno. Tako da se menjaju okolnosti, menjaju se stvari i
Rusi kao takvi gledaju da nađu svoj interes, što je logično i što treba da rade. Oni nalaze svoj interes u ekonomskoj saradnji sa Kinom i Kina nalazi svoj interes u ekonomskoj saradnji sa Rusijom. I sad, da li će sutra se stvari promeniti, da li će doći do nekog konflikta, kažem, ne verujem da je direktan konflikt opcija, da li će doći do nekih, do neke druge vrste sukoba, sad se vode hibridni ratovi na trećim teritorijima i tako dalje, ali za sada ja vidim da to dosta dobro funkcioniše u praksi. Recimo, evo, ja sam spomenula Afriku i to širenje ruskog uticaja, tu i kineski uticaj, naravno. Praktično je Kina, da kažemo, ekonomski preuzela kontrolu nad velikim teritorijom u Africi, ne znam, recimo u Zimbabveu, oni tamo su ekonomski najjači, Kina. Znači, nisu ni Englezi, ni Francuzi, ni Amerikanci, nego upravo Kina. Tako da Rusi tu nekako dolaze uz Kinu, oni su po tom pitanju kompatibilni, nema tu nekih, da kažemo, sukoba interesa za sada. Ja pričam o trenutnoj situaciji, znači šta će biti u budućnosti, to je teško predvideti precizno, ali za sada su oni kompatibilni, sarađuju jedni drugi u svom interesu. Odlično su spomenuli tu taj odnos Kine i Rusije. To je sve tačno što pričate, ali čekajte, da li to menja ono što sam ja rekao da Kinezi polako sve više i više koriste resurse Sibira i da polako preko tih guvernija ulaze i šire svoj uticaj u Rusiji? Pa, sad ne znam kako mislite ulaze. Oni ekonomski sarađuju... Da ulaze, znači koriste, maksimalno eksploatišu, znači Sibir i ono što im je sve te, kako da kažem, prirodne resurse. Neki jesu privilegije date, ali... Sami ste spomenuli, jer većina ruskih, ja se izvinjam, većina ruskih, to jeste najveći problem Rusije. Što oni, cijela ekonomija se bazira na resursima. Znači, jednostavno... Ne, to grešite. Hoćete da kažete da najnepune budžet, odnosno da ne ostvari najveću zaradu prodaje resursa? 30%, evo, to je zvanična informacija, 30% je sada ruski budžet zavisan od resursa, a ostalo ne. Znači, izlaze vojnu tehnologiju, vojnu tehniku, izvoze poljoprivredne proizvode, oni su sad postali najveći proizvođač pšenice, ne sad, to je od, ja mislim, 2017. ili 18. moguće, najveći izvoznik pšenice u svetu. Oni su prestigli nivo proizvodnje pšenice SSSR-a. Izvoze hranu, prehrambene proizvode. Ono što je interesantno, to je da su njih sankcije usmerile na brz razvoj sobstvene privrede. Evo, rekao sam, izvoze piletinu u Kinu. Zamislite samo tržište kinesko koliko je, preko milijardu. Znači, 30%, evo, to je zvaničan podatak, 30% ruskog budžeta se puni od prodaje energenata. I to je bilo ranije kao uvek da Rusija samo zavisi od prodaje energenata, ne. Znači, Rusija je drugo medicina i tu su mnogo uznapredovali poslednjih godina. Vidimo sada prodaju svoju vakcinu. Dakle, i tu će imati prihode od toga. Tako da oni su se potpuno preusmerili u onom pravcu strateškom koji treba da bude dobar za njih u smislu da ne budu zavisni od cene energenata, da ne budu zavisni, odnosno da ne žive samo od prodaje toga, nego vraćaju i razvijaju nove tehnologije i vraćaju svoje uticaje u mnogim oblastima i to jeste suština. Dobro, ali opet da se vratimo na Kineze. Da li to negira tu činjenicu da Kinezi ulaze i eksploatišu Sibir? Pa, eksploatišu ga u onoj meri koliko im Rusi to dozvoljavaju. U smislu, jesu napravljeni neki ugovori, date su neke, su koncesije neke uz određene dogovorene uslove, jel tako? Znači, eksploatišu u onoj meri koliko im je to dozvoljeno i koliko to Rusi ocene da im odgovara i da im je potrebno. Neće eksploatisati van toga, znači van toga jedino mogu da eksploatišu, da napadnu Rusiju, jel, pa da krenu eksploataciju, mada ima dosta žalbi da često čujemo od Rusa da postoje taj problem da Kinezi nekad prelaze granicu, pošto je to jako dugačka granica, koje definisao Sava Rogozinski, to je dalje ta ista granica.
između Rusije i Kine da nekad nelegalno prelaze, pa ne znam, iz, ovaj, seku drveće iz, i odvozi i tako dalje. Ali to, to se sve da regulisati. Mislim, ono što je suština, to je da Rusija strateški vodi računa o svojim interesima. Pričamo sve vreme o posledicama, pa i negde latentnom hladnom ratu. E sad prisustujemo nečemu jako interesantno, malo pre ste spomenuli da Rusi polako ulaze u to tržište ove, vakcina. Da li su sada vakcine rakete 21. veka i da li će jednostavno ove, te vakcine biti neka novo hladnoratovsko oružje na ovim našim prostorima? Pa jeste, takav je svet da sve služi za ratovanje, nažalost, i za sukobe, mesto za, umesto da služi za saradnju i pronalaženje dobrih rešenja za opštu dobrobit, jel tako, ljudi. Tako da definitivno se vodi jedna vrsta rata oko tog, oko tog ko će da proda gde koje vakcine, ko će da ih registruje, odnosno pronađe i tako dalje. E sad, šta je tu poenta? Mislim, Rusi su registrovali, mislim, treću sada vakcinu. Kako su oni uspeli, ali su prvi registrovali u svetu, prvi su registrovali vakcinu protiv COVID-a, a ovo sad im je već treća vakcina. Oni aktivno rade na tome, razvijaju. E sad, za Zapad je to bilo iznenađenje kako su oni jako brzo uspeli da razviju vakcinu. Poenta je u tome, ja sam razgovarala baš sa mojom prijateljicom Ruskinjom, koja je lekar, radi, i radila je baš u COVID bolnici Ruskoj. I onda mi je ona objasnila kako su razvijali tu vakcinu. Oni su već imali gotovu platformu za razvoj te vakcine, jer su radili vakcinu protiv ebole jako dugo. Jer za vakcinu zaista nemoguće da je za 6 mjeseci izmislite i pustite u prodaju i na kraju krajeva treba vreme da se ispita, jel tako? Dakle, oni su već imali gotovu tu platformu i na bazi te platforme vakcine protiv ebole su uradili vakcinu protiv COVID-a. I zato je to tako brzo išlo i to jeste za sada, po nekim parametrima, najpouzdanija vakcina. Reći ću i kojim, znači 2 godine otprilike traje zaštita od te Sputnik V vakcine, oko 2 godine, a ova Pfizerova oko 5-6 meseci štiti, što je nedovoljno, znači praktično treba čovjek da se vakciniše 2 puta godišnje da bi bio siguran. To je jedna stvar, druga stvar je da ta ruska vakcina nema neke nus pojave i nema ograničenja ni u godinama, niti ima ograničenja u smislu da ne može da je primi neko ko ima neku drugu primarnu bolest ili tako, ili neki zdravstveni problem. Ako ove Pfizerove vakcine, to nije slučaj. Znači, tu je problem sa ljudima koji imaju alergijske reakcije, onda su ograničeni s godinom, mislim da ne mogu da primeju, da li stariji od 60 ili tako. Uglavnom, to su neke razlike sad. Suština je u tome da naravno Zapad je vrlo brzo lansirao tu svoju vakcinu, da ne bi baš zbog toga bio prinuđen da uzima ruske vakcine, i nekako po meni oni su sad spremni na to, čak i da prihvate i nešto što je lošije ili što je manje dobro, samo da, jel, to ne bi bilo rusko. Međutim, evo, vidimo da se tu situacija menja. Sad su, ne znam, Oxford je sklopio neki dogovor sa Rusima da zajedničku vakcinu razvijaju. Nemci su također sklopili ugovor da razvijaju tu neku nemačko-rusku vakcinu. Druga stvar, Rusi su napravili dogovor sa Indijom, koja ima preko 1 milijardu stanovnika. Oni nabavljaju njihovu vakcinu. I još da li su sa Severnom ili Južnom Korejom, ne mogu sad da se setim. Znači, oni definitivno su već uspeli da se pozicioniraju na tom nekom svetskom tržištu što se tiče vakcina. I šta je poenta? Poenta je da oni i dalje razvijaju vakcinu. Mislim da imaju negde plan do kraja 2022. jer oni su već krenuli masovnu vakcinaciju svog stanovništva. Do kraja 2022. imaju plan da proizvedu vakcinu koja će imati trajnu zaštitu, znači koju će čovjek moći jednom da primi i da bude doživotno zaštićen od COVID-a. I to im je neki plan, dakle, da za svoje stanovništvo do 2022.
koriste u vakcinu koja važi 2 godine, a do tada već da imaju vakcinu koja će kojom će čovjek biti trajno zaštićen. Uopšte ovaj COVID je potpuno uticao i uticaće i dalje na promenu mnogih postojećih sistema i postojećeg svetskog sistema u mnogim poljima, i ekonomskom i medicinskom i političkom i svakom drugom. Tako da jeste definitivno, mislim, mi čak ne znamo ni da li je ovo biološki rat koji se vodi, da li je virus prirodni ili je nastao veštačkim putem. Postoje, dakle, razne tvrdnje, postoje čak i neke sumnje. Pratila sam jednu ekspertizu italijansku, gde su oni analizirali ko finansira tu laboratoriju u Wuhanu, gde se navodno, gde je moguće konstruisan taj virus. Ispostavlja se da je to laboratorija koju su Amerikanci finansirali i tako dalje. Ali kažem, mislim, ne treba tvrditi ništa. Moguće i jedno i drugo, moguće da je to i prirodni virus, mutacija, moguće i da je veštački napravljen, ali ovo sve što se dešava liči na taj jedan biološki rat koji se vodi. Govorili smo o konvencionalnim ratovima, o tome da imamo atomsko oružje, da nije moguće voditi takvu vrstu rata između dve velike sile nuklearne. Dakle, direktan sukob nije moguće voditi, ali se vode ratovi na razne druge načine. Informacioni rat, pre svega 21. vek, to je rat kamerom, kamera je postao najjače oružje, informacioni rat. Evo, sad imamo mogući biološki koji se vodi i postoji ta trka oko toga, dakle, ko će da registruje vakcinu, ko će da proda vakcinu i tako dalje. Kažete vi meni, vi ste bili, evo, imali ste priliku, jedan ste od retkih ljudi koji je mogao da u ovo vreme, kada Rusija je bila skoro potpuno zatvorena, tako je bilo nemoguće da li putovati za Rusiju. Ne, nemoguće, ali jako teško. Vi ste bili u prilici da budete neposredno sada u Rusiji i možete da nam iz prve ruke svedočite kakva je situacija ili kako da kažemo poetski Rusija u doba korona. Pa jeste, bila sam u novembru, Rusija nije sada i u novembru nije bila potpuno zatvorena, otvorila se za neke zemlje, između ostalog i otvorena je tada i Srbija bila, odnosno granica sa Srbijom, u to vrijeme i sa Velikom Britanijom i, ja mislim, Zanzibar ili neka afrička zemlja je bila, i sa Belorusijom je bila otvorena granica u to vrijeme, umeđu vremena se sa Britanijom zatvorila. I to se menja taj, da kažemo, sistem kad je koja granica otvorena u zavisnosti od te epidemiološke situacije. Komplikovano je jako putovanje. Ova epidemija je zaista uticala na to da se potpuno poremeti transport, saobraćaj, posebno avio saobraćaj. Dosta je komplikovano. Ja sam išla preko Turske, morala sam da presedam jer nije bilo direktnih letova. Išla sam preko Turske i to je onako izgledalo, pa mislim, dosta je mučno bilo zbog toga što kad uđete u aerodromsku zgradu morate da nosite masku, sve vreme u avionu morate da nosite masku i morate da imate masku i kad ste u aerodromskoj zgradi, i sem ako niste u restoranu, tamo možete skinete masku, dakle morate sve vreme da je nosite. E sad, pošto sam ja putovala iz Beograda u Istanbul, onda sam tamo imala pauzu, pa sam posle nastavila za Moskvu, onda može se desiti da, ne znam, recimo 15 sati morate da nosite masku, što je, mislim, zaista naporno, barem meni. To je problematično. Druga stvar koja još se tiče tih nekih mera posebnih, dobro, oni stalno naglašavaju na aerodromu, u aerodromskoj zgradi, u avionu čak, da mora da se drži ta socijalna distanca, kako oni kažu, mislim, trebalo bi da bude fizička, ali oni kažu socijalna distanca. Međutim, malo je to smiješno, znate, u avion je bio pun i, mislim, sedeo je putnik pored mene i sad slušate preko razglasa, napominjam vam da morate držiti socijalnu distancu, pa kako, mislim, čovjek sedi pored, pun je avion, eto, to je malo izgledalo čudno. Zatim, za Rusiju važi da ne možete da uđete u zemlju ukoliko nemate negativan test
PCR i dakle ja sam morala pre toga da uradim taj test ovde u Zavodu za javno zdravlje koji se dobija u roku, uglavnom kao 48 sati je zvanično, ali u roku 24 sata oni dostave rezultat. I sad šta je tu isto nezgodno, vi praktično ne možete da kupite kartu dok ne dobijete rezultat, jer prosto ne znate kakav će biti. Mislim, jel tako, možete i da nemate simptome, a da ste pozitivni. I eto, to je malo nezgodno bilo u čitavoj organizaciji. Dakle, ja kad sam dobila taj rezultat, ja sam tek tada kupila avionsku kartu i rešila se da otputujem. Što se tiče same Rusije, pa stvari tamo funkcionišu, dakle, u nekom posebnom režimu. Radi sve, jedino što je ograničeno vremenski i ima, dakle, tih, odnosno, ne ograničenja, nego obaveza vezano za mere koje se preduzimaju, nošenje maske i takođe držanje distance. Znači, maska mora da se nosi u javnom prevozu, u metrou, i maska i rukavice i kada ulazite u tržni centar, zatvorene objekte, muzeje. Ja sam imala priliku posetim Ermitaž sad za vreme te posete u novembru i bilo mi je prijatno zato što je bio prazan praktično, jer on je uvijek, prevelika je gužva uvijek tamo. Ja mislim da je Sankt Petersburg grad koji ima najveći broj stranih turista, uglavnom tamo i dosta ima Kineza, znači svaki put kad odete to je neverovatna gužva, međutim sad je bilo prazno, nije bilo turista i bilo je odlično za obilazak, sem toga što su stalno išli za nama i opominjali nas da stavimo masku i da stavimo masku. Iako je bilo prazno, znači nije bilo mogućnosti da dolazimo u kontakt sa drugim posetiocima, blizak jer muzej ogroman, nije bilo puno posetioca. Ostalo sve funkcioniše, lokali jedino do 11 rade kafići i sada i u ovo vreme i dalje rade, dakle do 11 sati. Prodavnice, prehrambene i sve druge takođe rade do tog perioda. Tako da, ne znam, nisam primetila neku posebnu razliku u smislu toga da funkcioniše sve kao inače, sem, eto, kažem, tih maske i rukavica koje se nose. A kažete mi, rekli ste da njih je sad vakcinacija šta, je li na dobrovoljnoj bazi ili obavezna? Počela je dakle ta masovna vakcinacija stanovništva na dobrovoljnoj bazi, nije obavezna. Ali je li nešto uslovljeno, tipa ne možeš da se da radiš ili ono, ali ima neko uslovljavanje kao u Britaniji? Ne, za sada ne, za sada ne, nema nikakvog uslovljavanja, nije obavezna, može svako da je primi i besplatna je za građane Ruske Federacije. I sad, baš kada sam bila, ja sam gledala istraživanja koliko je ljudi zainteresovano da primi vakcinu, pa nije veliki broj, negde oko do 30%. Do 30% anketiranih je rekao da bi primilo vakcinu, ovi drugi su rekli da ili nisu zainteresovani ili su protiv toga i tako dalje. Tako da nije veliki procenat građana koji, bez obzira što, mislim da je obavezno da bi bio još manji procenat. Oni koji bi hteli to se vakcinišu. Kada sve mi sad hoću da pitam da li je Putin nosio masku na ovoj konferenciji, sad nisam gledao. Nije, to je bila online konferencija, odnosno on nije bio fizički prisutan, on je bio u svojoj rezidenciji u Podmoskovlju, a novinare su bili u pres centru i onda je on putem videolinka sa njima komunicirao. Ali on je imao u toj, kako se zove, u njegove rezidencije bilo par novinara, samo i tako, ali ne, nije nosio masku. Da, pa bilo bi neobično da čovjek koji jahao medvede i ne znam, ono tigra, mislim, se boje virusa, ovaj, to je gripa, to bi stvarno bilo. Pa, ali recimo bio je on... Možem da priznam bez veze. Pa dobro, on da, ima gaj takav imidž. Međutim, bio je on u bilasku, recimo, COVID bolnica, gde je oblačio potpuno čitavo onaj skafander za, je li tako, medicinski pri ulazku u tu bolnicu, koji se primenjuje baš onako kompletna, ona puna oprema sa sve maskom. Tako da, mislim, pojavljivo se nije...
A kažete mi, kruži ona priča da je, ne znam, peta ili osma reinkarnacija nekog Putinovog dvojnika, da je, pošto vi idete često u Rusiju, jel se primećuje ta neka promjena na Putinove fizionomije? Pa ne znam, zaista da vam kažem, ja nisam sklona nekim teorijama zavere i tome da on ima nekog dvojnika i da ga neko zamenjuje. Što se tiče samog Putina, mislim, vidi se razlika ako gledamo neke njegove fotografije od ranije i tako, mislim, mi ljudi se menjaju, ja se menjam i vi se menjate sigurno. Ako biste videli moje fotografije od pre 3-4 godine, ustanovili biste da sam se ja promenila, mislim, prosto to je normalna stvar. Tako da ne vidim u tom smislu nešto čudno, da kažemo. Menja se i fizički, on se isto bavi aktivno sportom, tako da je i to normalno što se menja. Neki ga optužuju da, ne znam, koristi savremenu kozmetiku i da primenjuje neke tretmane za podmlađivanje. E sad, znate kako, imate i jedno je kad vidite čoveka uživo, drugo je kad ga vidite pred kamerama. Znači, ove savremene kamere su napravljene tako da nekako ulepšavaju ljude. Ranije je to bilo na nekom nižem nivou, a sada potpuno, mislim, ove nove kamere doprinose da čovek izgleda i mlađe i tako da, ne znam, evo kažem, teško je to proceniti, ja nisam sklona tome da verujem da on ima neke zamenike ili da ga je neko zamenio. A kažete mi sve kad već spominjamo predsjednik gospodina Vladimira Vladimirovića, da li će on odlaskom Trumpa, sad je skoro to već izvesno, da izgubiti dobrog partnera preko bare ili se suštinski neće ništa promeniti odnosima Rusije i SAD? Pa, prije svega, mnogo je, da kažemo, izmanipulisano tom idejom da je Trump neki prijatelj Rusije. I partner, mislim, apsolutno nije, zato što, evo, objasniću, dakle, odnosi Rusije i Amerike za vreme Trumpa su otišli u još gorem pravcu. Šta je problem bio kod Trumpa? Osnovni, on je imao taj problem unutrašnji u Americi, da su njega optuživali kako je on navodno ruski prijatelj, pa je on zbog toga još više morao da se dokazuje u tim antiruskim potezima. Recimo, on je još više pojačao sankcije prema Rusiji za vreme njegovog mandata. Nastavio je da finansira Ukrajinu, da naoružava Ukrajinu. Mislim, apsolutno on nije ni povukao ni jedan potez koji bi mogao da se smatra prijateljski potez ka Rusiji. Čak je bežao i od tog nekog sastanka i od razgovora, baš zbog toga što su ga optuživali da je on, da je njega Putin doveo na vlasti, da je on proruski čovek. Tako da, to je bila, mislim, sad vam ja prenosim i ocenu ruskih eksperata. Znači, ja sam pratila izbornu kampanju američku u Rusiji, odnosno pratila sam njihovo pisanje, njihove reakcije ruskih analitičara, i ovog puta su oni bili naklonjeni više Bajdenu, i osnovni razlog je bio taj da sa Bajdenom Rusi znaju šta mogu da očekuju. On je predvidljiv, drugo, on je čovek iz administracije i struktura, znači konvencionalno je usmeren i zna se koja će njegova politika biti. Trump je bio dosta nepredvidljiv, čak i njegov najbliže okruženje, jer ne znam jeste čitali ovu knjigu Vatra i bes koju je napisao ovaj novinar. On je proveo sa njim prvih 3-4 meseca u Beloj kući, u direktnom kontaktu, i napisao je sjajnu knjigu tu. Mislim, ja kad sam pročitala tu knjigu, onda sam potpuno mogla da doživim taj njegov karakter, nepredvidljiv, šta on radi, ne znam, da se zatvori u svoju sobu, da ne dozvolja onoj čistačici da uđe da pokupi košulje sa poda, da naručuje hranu iz McDonald'sa jer se plaši da će ga neko otrovati, da gleda istovremeno 10 različitih ekrana, onda umeđu vremenu tweetuje, a svi u njegovom okruženju se plaše šta će on tog jutra da tweetuje i šta će se desiti i tako dalje. Mislim, jako je dobra knjiga u smislu da se uđe u psihologiju uopšte njegove ličnosti. U tom smislu, Rusi su, kažem, više bili ovog puta naklonjeni Bajdenu i očekivali da će on pobediti. Smatraju da će
Rusija, mislim, što se tiče Rusa, oni nemaju predrasuda u smislu da će bilo koji američki predsjednik biti njihov prijatelj. Amerikanci ne menjaju tek tako spoljnu politiku. Mislim da bismo i mi trebali da budemo svesni toga. Dakle, samo je stvar u tome da je za njih bolje kada imaju s druge strane nekoga ko je predvidljiv za njih i za koga znaju kako će politiku voditi. Nemaju nekih očekivanja u smislu da će im sad Biden skinuti sankcije koje je uveo Trump ili da će promeniti retoriku da je Rusija neprijatelj i tako dalje. Apsolutno ne imaju. Znači, oni su izrazili spremnost da sarađuju. Oni imaju takvu, da kažemo, otvorenu prijateljsku politiku prema drugim zemljama u smislu da nude saradnju. Znači, nude i Amerikancima, nude svima saradnju. Oni su izrazili spremnost da sarađuju s Bidenovom administracijom, izrazili su želju da se sastanu i nadu da će se sastati, s obzirom na to dakle, da ova prethodna Trumpova administracija nije bila voljna da ni da razgovara, a kada već razgovarate, onda možete i kad ste suprotstavljeni, možete da nađete nekakva zajednička rešenja, da napravite neke kompromise. Ako ne razgovarate, onda svakako nego samo pretite puškom, onda zaista ne možete ništa da postignete. Eto, to je, dakle, ne vidim tu neku veliku razliku u smislu toga Trump ili Biden, osim toga što je sa Bidenom su stvari jasnije, što mislim da je dobro. Hoćete da kažete da, sad ja slušala si, prosto mi je neshvatljivo da neko želi otvorenog neprijatelja koji je pritom radio sve što je mogao da radi, znači da bude neprijatelj jedne zemlje, da mu je on bolji partner nego ovaj drugi koji dolazi iz te neprijateljske zemlje. Recimo konkretno Biden i Bidenov sin, jel tako, oni su dosta umešani u pitanje Ukrajine i ono sve što su odigravali, što se odigrava i dan danas. Što Trumpu nije smetalo da nastavi istu politiku? Pa dobro, to je logično, da. Jer ovo što kažete, on je nešto, ne znam, stavio spektakularno. Ne branim ja Trumpa, nego prosto mi je interesantno ovo pitanje. Pa vidite, to je... Šta je on tako spektakularno u odnosu na Rusiju loše uradio da je on kao ovaj Biden bolje, mislim? Pa vidite, to je problem u tome da su svi imali prevelike očekivanja od Trumpa. To je jedan problem. Drugi problem, on je, rekao sam, morao da se dokazuje da nije ruski agent, pa je još više. Znači, on je podigao taj nivo sankcija najviše mogući i plus su, dakle, odnosi Rusije i Amerike su za vreme Trumpa su došli na najgori mogući nivo. Pogoršani su. Tako da, sad, ovo što ste me pitali, pa to je još Ciceron dobro rekao, je li tako? Marko Aurelije, najopasniji neprijatelj, onaj koji tiho govori, šapuće i smeška se, jel tako, kada vidite neprijatelja sa zastavom i puškom na granici, onda znate što od njega možete da očekujete. E, to mislim da je problem bio kod Trumpa, a i ovde sa nama konkretno. Mi smo isto usmereni bili ka tome da, eto, Clintonom, mislim, znamo ulogu Clintonovih, znamo ulogu Bidena, znamo... Trump nije bio u deo pripadajuće američke administracije, nije bio u politici, čovjek je bio u biznisu, ali ne znači da nije deo sistema, ako je, jel tako? To bi bilo kao kada bi sad, recimo, evo, neki biznismen tipa Mitrović ili Mišković došao na vlast ili Karić i sad mi očekujemo on će da promeni potpuno sistem. Pa ne, on je deo tog sistema. Znači, on nije bio deo američke administracije, u tom smislu nije bio direktno uključen, vezan ovde za bombardovanje Srbije konkretno i tako dalje. Ali to ne znači da će on promeniti politiku. A kada imate pogrešne očekivanja, onda može neko lako da vas prevari. Ja mislim da je to bio slučaj sa potpisivanjem Vašingtonskog sporazuma, koji smatram da je štetan po nas, izuzetno, i po više osnova, da je to nekako tiho prošlo i da niko malo ne nije obratio pažnju na to i da su Srbi nastavili onu kampanju Trump 2020. u Americi, bez obzira što nam je on podmetnuo takav ugovor da potpišem. Jer on je loš i po pitanju Kosova i Metohije. Mi smo se saglasili tamo da posle isteka godinu dana nećemo braniti pristup Kosova međunarodnim organizacijama, što znači da se nećemo protiviti ukoliko oni apliciraju Ujedinjene nacije, je li tako?
Druga stvar, saglasili smo se da ćemo odustati od lobiranja da druge zemlje povuku priznanje Kosova, što je loše za nas. Imali smo poslednjih 3 godine 17 zemalja koje su povukle priznanje Kosova. Znači, to je sve urađeno u pravcu daljeg zaokruživanja kosovske nezavisnosti. Da ne spominjemo one stavke koje se tiču promocije homoseksualizma, odnosno dekriminalizacije homoseksualizma u 69 zemalja. Prvo što meni pada na pamet u vezi sa tim je da li je to porodična Trumpova politika. A druga stvar, još gora, kakve veze ima Vučić sa tim, kakvu politiku će druge zemlje voditi prema tom pitanju. To znači da se on obavezao praktično da će on otići u Kinu ili u Rusiju ili ne znam nija gde da objasni Xi Jinpingu i Putinu da treba da organizuju gej paradu. I treća stvar, mislim, ima tu mnogo toga, treća stvar je tiče se kredita, izgradnje infrastrukture, šta će nama taj autoput ka Albaniji, to treba Albancima, mi treba da platimo te kredite. Druga stvar vezana za Hezbollah i za mešanje uopšte Srbije u odnose na Bliskom istoku, šta će to nama? Zašto je to nama potrebno? Mislim, to je sve loše jako po nas što je potpisano i to nekako tako prošlo ispod radara, niko nije previše o tome pričao, nije bilo nekog otpora ovde protivljenja, verujte mi, ja kad sam pročitala taj ugovor, ja sam ga čitala nekoliko puta, ja nisam mogla da verujem, ja sam nedelju dana bila u šoku od toga što je potpisano. To je stvarno katastrofalno što je potpisano. Mislim da niko ni pametan ne bi tako nešto potpisao. E sad je to pitanje onoga što smo rekli, očekivanja, da li bi to kod Bajdena bilo tako da je Bajden bio na tom mestu ili bi se zaista digla prašina oko toga. Je stvari o tome da onda znate šta možete da očekujete, a ovde imate neke lažne nade, neke iluzije o tome kako će politiku neku voditi prema vama. I mislim, Trump, rekli smo, nije bio deo administracije kada je Amerika bombardovala Srbiju, ali vidite njegov intervju iz oktobra 99. gde on kaže da bi uradio to malo drugačije, da bi u nekom momentu poslao i vojne trupe. Znači, on se pored vazdušne... Pa on je pragmatičan kao svaki privrednik. Pa, znači, ali vidite, on se pored bombardovanja zalagao i za kopnenu operaciju. Dobro, imali ste kopnenu operaciju u tom drugom? Pa, imali ste, da, ako govorimo o Košarama i tako, imali smo pokušaj njihovog prodora, ali on je bio za to da se pošalje, jel tako, njihova vojska. Pa, da su prošli na Košarama, sigurno bi išli dalje, ali to je sad, prosto bila procena da im se ne isplati velike gubici, čista matematika. Tako je, da, ali samo vam kažem koja je razlika u razmišljanju, znači, razlike praktično i nema, jel tako? Ja se s vama slažem, ne, apsolutno, meni su oni potpuno isto, ali moramo jednu samo sitnicu, Biden kao šiptarska majka koji je stvorio celu tu priču dole, koji se deklariše kao neko, kao jedan usnivača UČK i cele te priče, nekako, kad vi pogledate, šta se Trumpu samo mora priznati? Prvo, žena mu je dobra riba i vizualno to sve izgleda super. To me ne zanima mnogo da vam kaže. Pa dobro, pričamo vizualno, a drugo, kada gledate Bidena i celu tu priču, prosto vi osjeti onaj smrad smrti. Gnoja. Osjećate jednostavno, tu se vidi taj trulež, da tako kažem, tog dekadentnog zapada koji u sebe samo širi smrt. Znate šta, ja kad mi je neko neprijatelj, više volim da budem apsolutno svesna toga i da vidim to na svakom koraku, nego da imam zabluda. Tako da, i to je moje razmišljenje. Zašto imate zabluda da vam je predsednik Amerike prijatelj? Mislim, to je prvo pitanje. Pa dobro, tako je. Pa tako je, pazite, posebno za nas. Posebno za nas je pitanje zato što, vidite, mi imamo prvo to savezničko bombardovanje iz Drugog svjetskog rata, imamo 99. bombardovanje što je... Imamo savezničko i u Prvom ratu maltretiranje, nije to samo. Ali ajde da uzmemo tu 99. i sad vi očekujete od nekoga ko vas je bombardovao da će onda vas pomiluje, da će vas pomoći, da će onda spasi ceo svet. Po meni je to suludo, ali prosto ima i oni koji su poverovali u to. Ali dobro, evo, na radost, kako ste rekli, i ruskih analitičara i na radost mnogih drugih, eto, stvari će mi se želja, doći će Biden, tako da sad bar nemamo problema po pitanju da li je stvarno neprijatelj ili nije neprijatelj. Negde ste na početku spomenuli ono što se meni nameće kao logičan
To je da, kao što rekao smo, Biden i njegova ekipa zaista širi, naravno ni ova Trumpova nije bolja, i to pitanje duboke i plitke države prosto se prepliče. Mi imamo neke aktere koji su iz takozvane duboke, prelaze u mainstream i tako dalje. To je jedan pokazatelj da je to prosto ista priča. Da pa to je izvikani termin uopšte, ja ne znam, mi ovim više, da. I kad čujemo to duboko, šta to znači? Mislim, i taj Trump je deo tog sistema, vidite, on se i družio i sa Clintonovima i druži se. Onda je pretio kampanju, uhapsit će Clintonu. Pa što je ono uhapsio 4 godine? Pa naravno da ne, mislim, to je isto, kako bih vam rekla, jedna šarena laža, tako da po meni... Sad, upravo ovo pitanje je, znači, da li mi možemo da očekujemo, a negdje je to sasvim realno sad u ovom trenutku, da Biden mora da zavrti neki novi rat, konkretno neki novi sukob na svetu. I znači, pitanje je da li smatrate da je to realnost, ili ako smatrate, koja bi teritorija mogla da bude sledeća u dovođenju kako bi to rekli, k spoznaniju demokratije? Pa, rekao sam već na početku da smatram da je njima rat potreban, jel tako? Jer ako gledamo, oni su uglavnom sve velike krize prevazilazili zahvaljujući ratovima, i pogotovo onu veliku depresiju 29. Ona je prevaziđena tek u Drugom svjetskom ratu i nakon Drugog svjetskog rata. Ova ekonomska kriza isto nije od juče, to je isto ono 2008-2009. samo se još više usložnila, i ova epidemija korone je samo još više dovela do izražaja te probleme, ekonomske i nedostatke, koji će, mislim, kako prolazi vreme, biti sve gori i gori. Jer rekli smo, to je jednostavno jedan sistem koji više ne opstaje, to je prenaduvan balon, i ne znam se uopšte kako će rešiti dugove, na kraju krajeva Amerika, koja je najveći dužnik u svetu, koja ima, ja ne znam, ne mogu da izgovorim tu cifru koliko ima dugova, ja mislim da je 4 puta BDP američki, pa puta 4 od 4,5, ovaj. Tako da, to su stvarno realni problemi sa kojima je suočen svet. Da li će oni pokrenuti neki novi rat ili neće, mislim da će pokušati svakako da to urade. E sad, zavisi od drugih okolnosti, to sigurno, rekli smo, neće biti taj neki direktni rat u smislu da će napasti neku veliku zemlju, već moguće neki regionalni rat, kao što smo imali i do sada na Bliskom istoku. Tu je problem, dakle, reakcije i drugih sila sada, jer nije sve onako kako je bilo više, i reaguju i druge sile. U ovom slučaju Sirije je reagovala Rusija, možda će u slučaju, ne znam, neke druge države reagovati Kina, ili već zavisi, ali u svakom slučaju nije više situacija da nema reakcije sa neke druge strane, dakle da oni mogu jednostavno da pokrenu i da vode taj tok rata ili već da rade šta žele bez ikakvih drugih kočnica. Ako govorimo o teritoriji gde bi eventualno mogli da pokrenu rat, pa ono što je njima u interesu, to je svakako neki rat na granicama Rusije, jer ako govorili smo o Kini i Rusiji odnosu, mislim, Kina je njima pre svega ekonomski suparnik. Ja mislim da je Kina sada ekonomski broj 1, da su prevazišli Amerikanci, a Rusi su im vojni suparnik, odnosno problem. Njima odgovara negde da taj rat bude na granicama Rusije, to je taktika iscrpljivanja neprijatelja, razvlačenja neprijatelja na više frontova. E sada imamo taj nestabilni Bliski istok, na kome se već dugo vode ratovi, i koji je još više, postao još nestabilniji. Dakle, mi imamo, od kako su Amerikanci proglasili rat terorizmu, mi imamo porast terorizma svuda u svetu, potpuno kontraefekat, i situacija se ni malo nije popravila, naprotiv, postala je još opasnija i još gora. Tako da, Bliski isto kao region, moguće, recimo, Libija, tamo rat nije završen. U Libiji postoje te neke zone interesne uticaja, dakle, Haftar koji drži istok, postoji ta vlada u Tripoliju koja vojno ne kontroliše ništa, ali ima podršku Turske i Erdogana, ima muslimansko bratstvo iza sebe, terorističku organizaciju.
Recimo, Libija uvek može u svakom trenutku ponovo da se pokrene građanski rat u toj zemlji, jer tamo situacija nije razrešena. Sirija mislim da je iscrpljena, da ima, ostale su te zone neke gde se vode neke završne borbe, kao što je Idlib i tako, ali mislim Sirija je koliko godina, od 2011. toliko dugo u ratu da je tamo iscrpljeno. Ali kad Irak je negdje iscrpljen takođe, odatle se povlači američka vojska, mada situacija je nestabilna i dalje. Iran im je meta definitivno, već dugo vremena oni pokušavaju da pokrenu rat u Iranu i ove provokacije koje su bile, mislim da su bile usmjerene u tom pravcu, prvo da dođe do eskalacije sukoba, ali Iran tu dosta mudro vodi politiku suzdržavanja, da ne reaguje. Njima bi odgovaralo naravno da Iran uđe u sukob, ali oni ne mogu da direktno napadnu Iran, jer čak i Iran je, mislim, jedna regionalna sila respektabilna, koja ima jaku vojsku. Tako da bi njima najviše odgovaralo da oni naprave neki rat hibridni, dakle da oni posredstvom neke druge vojske ratuju, ili da naprave rat tipa, ne znam, odgovarao bi Iran i Irak, kakav je ranije bio, ili tako, ali sad je to nemoguće, jer Iran i Irak imaju sjajne odnose od kako su oni srušili režim Sadama Huseina i doveli šiite na vlast, oni su uspostavili čvrstu saradnju sa Iranom. I tu treba obratiti pažnju i naravno na naš region Balkana, koji takođe oni mogu ponovo vrlo lako da destabilizuju ukoliko to budu hteli. Vidimo da su već počeli sa nekim najavama da je neophodan referendum u Bosni i reforma, pardon, ustava u Bosni i Hercegovini, da je to nefunkcionalna država, naravno da jeste, ali suština u tome da su oni u velikoj meri odgovorni za to što je Bosna i Hercegovina nefunkcionalna zemlja. Gde oni mogu, inače, situaciju koja se nije nikada stabilizovala od završetka rata, da ponovo uzburkaju i da dovedu to do nivoa jednog visokog konflikta, ukoliko budu hteli. Tu je Kosovo i Metohija, kao isto neka potencijalno žarište, i Severna Makedonija, koja mislim da isto tako nestabilna. Dakle, to je neka područja gde treba voditi računa i biti oprezan u smislu da oni mogu da dođu na ideju da ponovo nešto tu pokreću. Odgovaralo bi verovatno jedno i drugo. Sad pitanje, dakle, gde će oni usmeriti svoju pažnju. Mi vidimo da su ponovo negde fokusirani politički na to da mora da se završi kao taj njihov proces, odnosno naš proces pregovora sa Prištinom, što mislim da nije moguće. U ovom trenutku, što više vreme prolazi, sve manje moguće. I da su fokusirani na Bosnu i Hercegovinu. Ali, kažem, Bosna i Hercegovina je zaista nefunkcionalna zemlja, nestabilno područje gde su oni, jel tako, završili rat na taj način da ostanu neraščišćeni računi, naravno da bi uvek oni mogli nekako da kontrolišu tu situaciju i da se umešaju kada im je to potrebno. A da li bi oni mogli da budu iskorišteni početkom ove takozvane pandemije COVID-om? Imamo onu situaciju da NATO se malo premeštao po Evropi, tako, pa čak imamo i kod nas one vesele trojke koje su, ne znam iz kog razloga, šetali sa automatskim naoružanjem po Beogradu, valjda da dodaju na ozbiljnosti, ja? Ili da nam, kako ste malo pre rekli, asocirane one dobre američke filmove iz 80-ih godina. Da li bi mogao taj neprijatelj zapravo da bude, da bi se pojačala, pošto vidimo da polako sad svet negde počinje da shvata da je ovo, da je ta takozvana pandemija prevara i da prosto vidimo da postoji ta pobuna u Britaniji protiv vakcina, postoji i na evropskom nivou, da se vojska iskoristi za, kako da kažemo, uspostavljene te čvrste pesnice tog, kako bi rekli, te svetske vlade ili već kako da nazovemo, koje je u interesu da ovako nešto, jer nekako mi je, sad kad spomenuti sukobe u Bosni, da, i ovde na našim prostorima zaista, bez obzira što se stalno to potencira, nekako mi deluje to malo nemoguće, moram da priznam. Ne kažem ni ja da je lako moguće, ali postoji verovatnoća. Znači, ako oni budu to
ako im to bude cilj, oni to mogu da postignu, ne, ne, naravno, ako žele, kao da, da destabilizaciju. Ali mislim, sve su ispunili, oni nemaju interes, pa, da ne, to je, a, znate šta, to je... problem je kod njih, što upravo to zatvara se krug, negde oni sve manje manevarskog prostora imaju. Mislim, to formiranje svetske vlade i ta priča, to je u ovom trenutku nemoguće. To je bilo moguće u nekom momentu kad smo imali taj monopolarni sistem, pa su oni imali kontrolu i tako. Oni se sad povlače, vidite, povlače se s Bliskog istoka, povlači se njihov uticaj iz Afrike, recimo, i tako dalje. Znači, oni su u nekoj defanzivi i sad nemoguće uspostavljene neke svetske vlade kao koje bi kontrolisali Amerikanci i tako. Imamo, sad smo mi već ušli u taj multipolarni sistem da imamo vladavinu različitih sila. Sad tu je potrebno naći kompromise i napraviti, jel, nekakav zajednički dogovor takav da svet nastavi dalje da funkcioniše. Šta je problem sa Amerikancima? Problem je da oni ne mogu tek tako da se odreknu te svoje pozicije vodeće jedine svetske sile i da oni pokušavaju, naravno, na sve moguće načine da taj proces koče, zaustave i onemoguće i da oni zadrže svoje pozicije. Jel tako? To mislim, suština svega. Sad, što se tiče same pandemije, mislim da ona se, dakle, koristi ispod radara, da kažemo, se neke druge stvari mnoge dešavaju. I na polju bezbednosti, na polju ekonomije i tako dalje. I ima tih tendencija nekih vlada da zavode praktično diktaturu pozivajući se na pandemiju. Tu je očigledan primjer Francuska, recimo, koja je pokušala da usvoji onaj zakon o bezbednosti, gde zapravo želi da zabrani demonstrantima snimanje policije. Jer mi smo videli, odnosno gledali smo sve vreme koliko već traju ti protesti u Francuskoj, jako dugo, brutalnost policije, ono je zaista, zaista jedna velika brutalnost primenjena. I to smo videli zahvaljujući tome što su snimali demonstranti posebno na YouTube. E, oni sad hoće to da zabrane, ali to je nemoguće. To vam je isto, mislim, to je sistem koji puca. To vam je isto ovo kako Amerika je zamislila rat protiv terorizma. Kao objavite rat terorizmu, onda odete i napadnete nekoga i proizvedete još, mislim, veću količinu terorizma, je li tako? Odnosno, podignete taj problem terorizma da ne još veći nivo. I tako vam je ovo. Sad više što ukidate slobode, napravit ćete još veći problem. Znači, to ne može da se reči time. U Francuskoj su inače mnoge slobode ukinute i u celoj Evropskoj uniji. Oni vole da pričaju o slobodi i o demokratiji i da zamišljaju to nešto u svojim glavama, ali u praksi vi kada vidite, znači, to je potpuno ukidanje prava građana. Eto, taj primer, samo pokušaju da se uvede taj zakon. Znači, to je jedan čista diktatura, cenzura i nešto što je usmereno protiv slobode građana. I to postoji u drugim zemljama Evropske unije, to postoji. Mislim, mi vidimo da postoji taj dubok politički, socijalni sukob u Americi, da i tamo imamo ulične sukobe suprotstavljenih strana. I očigledno je da je taj sistem u krizi, u padu, kako će dalje biti, šta će se dešavati, to verovatno ni oni ne znaju do kraja. Znači, postoje razni planovi, ne samo njih, nego i drugih aktera. Sad tu, znači, vidjet će se kako je... Jedno sjajno pitanje, zapravo sledeće pitanje, to je ulični sukobi u Americi koji su u jednom trenutku eskalirali dotle da smo imali čak pad, globalni pad interneta, ono kad je Google jedan dan pukao 2-3 puta, kad odjedno više nismo nikakve informacije mogli da primamo, jer tada kažu da su bili u Detroitu, Chicago, da je pucnjava bila najveća. Recite mi, da li imate neku informaciju kakva je situacija, s obzirom da je dosta to sve skriveno i tako, da ponekad samo alternativna platforma objavi nešto o tome, vezano za te sukobe u Americi, koliko je, čak postoji ta neka priča, sad čujem neki analitičari da, ne znam, se očekuje se odvajanje neke od tih država i tako dalje, što meni lično to deluje. Texas, pa da, i meni nije to baš verovatno. Kao glupost, jer neće se Amerika sigurno dozvoliti da se na njenoj teritoriji desi to. Što ste rekli, uvijek su rešavali tako što naprave frku negde u svetu i onda se patuljci se zabavljaju sa nekim glupostima koje nisu bitne, kao i ovo sada. Znači, to neko saznanje kakva je situacija sad u Americi vezana za te ulične sukobe.
jer pa, vidimo da je prodaja naoružanja, kako ste rekli. Da, povećan je za vrijeme Trumpa je 4 puta, mislim, povećan i proizvodnje i prodaje. Oni su prodali dosta naoružanja. Rusi isto mnogo prodaju naoružanje na Bliskom istoku, u Africi. Tako i Kinezi i drugi, Izrael isto, mislim, jedno sveopšte onako naoružavanje počelo. E sad tu ima i onoga, kako ako hoćeš mir, spremaj se za rat, i to je važi za naoružanje, a ima i ona teorija da ako se neko naoružava i ako to naoružanje se proizvodi, da ono ipak negde treba da bude upotrebljeno. Tako da, kasnije mora. Da, vidjet ćemo, to zavisi od mnogo brojnih okolnosti koje su dinamične i koje se stalno menjaju i rekli smo već da u tom ključu odnosa Kine, Rusije i Amerike leži ključ mnogih drugih stvari i za mnoge druge stvari, a da kažem, to sve utiče i na mnoge druge države. Tako da, što se tiče same Amerike, tamo postoji taj zaista duboki sukob društveni. Ja razgovaram i sa našim ljudima iz dijaspore koji žive tamo, a imam i neke kolege Amerikance, pa se iz tih izvora informišem, a inače teško doći do informacija u medijima, mediji baš ne pišu o tome. Ja nisam, mislim, primetila potpuno, čak ni ovi naši. Ja dosta gledam engleske sajtovi, ali američke, ali nigde. Ali recimo, meni je dobar izvor informisanja Telegram i to ruski kanali, gde ja svakodnevno pratim tamo, gde ima i snimaka sa tih uličnih sukoba, jel tako, iz raznih gradova. Tako da sam po tome procenila zaista da je mislim, to što se govori nije nikako šala, da postoji ta duboka kriza. Ovi naši ljudi iz dijaspore koji žive u Americi, oni tvrde da je sad tamo neka situacija zategnuta takva kao za vreme pre početka ratova na prostoru Jugoslavije, da je prosto se osjeća taj, ne znam, elektricitet u vazduhu od te atmosfere netrpeljivo i međusobnog sukobljavanja, da postoje, dakle, da dolazi do porodičnih i ličnih sukoba zbog politike. Imamo tu, dakle, neku desnicu, ekstremnu levicu koja se sukobljava na ulicama. Imamo čak i te socijalne slučajeve i to sam nedavno gledala jedan snimak gde su zapravo iseljavali neku porodicu iz kuće i onda su se ljudi okupili i ušli su u sukob sa policijom. Znači, ima i toga i tih socijalnih velikih problema, jer očigledno da je ta ekonomska kriza i povećanje nezaposlenosti, sve što se dešava i vezano je na neki način i za pandemiju, i da i te socijalne probleme dotaknu. Tako da sad teško je predvideti, mislim, ja isto smatram kao vi da to je nerealno malo sad govoriti, ne znam, Texas će se odcepiti ili to je kao ne znam, ja sad imate neko ostrvo kao Britanija i sad će oni da se raspadu, pa mislim, oni su prirodno nekako usmereni jedni na druge i Amerika je tako kao takva kompletna, jel tako, homogena u tom teritorijalnom smislu, okružena okeanima. Tako da ne vidim ja tu neku verovatnoću da će sad Texas da proglasi, jel tako, da izlazi iz Sjedinjenih Američkih Država, pa da će biti nezavisni. Mislim, da li će se taj sukob dalje produbljivati i eskalirati, to zavisi od spremnosti, da kažemo, tih američkih elita da reaguju. E sad vidimo da poslednjih decenija one su praktično i dovele do tog problema koji postoji u američkom društvu svojom neodgovornošću. Govorili smo mnogo o tim ratovima koje su započinjale, o spoljnoj politici, intervencionističkoj, agresivnoj. A što je poenta svega? Poenta svega je da ni američki narod nije imao neku veliku korist od takve politike. Jer govorili smo o tome da su nekako Amerikanci išli na to da dođu do tuđih resursa. Da li je to u pitanju gas, da li su to u pitanju neke druge rude i tako dalje. Znači, oni su pokušavali i ostvarivali su to da dođu. U Siriji su bili, mislim, oni su izvozili tu naftu na tim poljima koje su oni držali pod kontrolom. U Libiji takođe, znači, libijske nafte ima na tržištu svetskom, ali ne zna se ko prodaje, kako i kojim putem.
Ali što je suština? Suština svega je da ta neodgovorna američka elita nije i taj plen ratni do kog je dolazila nije koristila da bi nešto dobro napravila u svojoj zemlji. Ili da bi izgradila, ili da bi poboljšala, ne znam ni ja, infrastrukturu, recimo. Jer ono i dalje što postoji u Americi su mostovi, brane, i putevi, i železničke pruge iz prošlog veka, je li tako? Imamo Kinu koja je otišla daleko u toj modernoj gradnji. Imamo Rusiju koja se takođe gradi. I sad vi nekako vidite da je taj američki sistem zaostaje. I sad je pitanje osnovno zašto te američke elite nisu taj novac i to blago koje su došli uložili u nešto. Znači, to je otišlo da li u neke privatne fondove. Uopšte poslednjih godina je povećana ta razlika između bogatih i siromašnih. Ja mislim da je to nešto što vodi direktno u sukobe. To je mnogo veći problem nego problem terorizma. Znači, najveći problem je ta velika razlika između bogatih i siromašnih, malog procenta ljudi koji ima enormno bogatstvo i običnih ljudi, znači većine sveta koje, mislim, sada ne pričamo i o Africi i o drugim zemljama, gde zaista se živi, veliki broj ljudi živi ispod da kažemo normalne egzistencije. Ali, ako pogledate, vi ste sad postavljate neka pitanja koja negde nisu i logično, vrlo i logičan je odgovor. Znači, ako pogledate da je većinu sveta što ste spomenuli, oni su onom agendom iz Georgije definisani kao beskorisni žderači hrane. Znači, jednostavno, neko ko nema, kako da kažem, nema neku veću upotrebnu vrednost. Kada kažete zašto nisu radili nešto prema svom stanovništvu, pa kako nisu? Imate jako dobar i taj, kako da kažemo, socijalni sistem gde on prosto može da dobija onu pomoć, jel tako, ako ne radi i tako dalje. Imate gomilu tih nekih parazita koji egzistiraju u tim društvima. Potpuno ne, korektno, socijalni ne? Sistem... A to kao sve, ja se izvinjam, to sve plaćamo mi. Pa zato imate situaciju da je, ne znam, litar benzina u Beogradu skuplji nego u toj Americi ili, ne znam, nekoj bogatoj zemlji, evo ovde u Evropi, ili kvadrat, na primjer, stana i tako dalje, neke budalaštine, a da su nam prosečna primanja barem jednako, ne i dve nule manja nego što je tamo. I to je prosto, kako da kažem, taj novi robovlasnički sistem koji se stvara. Pa jeste, realno jeste tako, da, svi, na svim sferama, mislim, govore se o tome i ovaj kao Afrika više nije kolonizowana, ne, jeste i dalje kolonizowana, samo se promenio oblik kolonizacije, znači nisu više tamo, ne znam, sa vojnim bazama i ovaj, pod direktnom kontrolom ne drže ovaj, stanovništvo na taj očigledan način, ali apsolutno drže sve kontrolom nad proizvodnjom, firmama, znači sve je tamo gde se privređuje i dalje, recimo ako odete, ne znam ni ja, u Kongo i pitate bilo koju firmu, ko je vlasnik, ja sam bila u Kinshasi u Kongo i baš sam nekoliko firmi obišla i pitala čija je firma, kako rade i tako dalje. Belgija, jer je bila belgijska kolonija, dakle i oni, ili recimo bivše francuske kolonije koji dalje plaćaju odvajaju novac i plaćaju Francuskoj za nekakav porez, mislim, valjda bi trebalo obrnuto Francuska njima da plaća nadoknadu, jel tako, za korišćenje njihovih resursa, ali i dalje postoji taj sistem, vidjet ćemo, mislim, sve teže i teže opstaje, upravo Francuska dosta živi na račun Afrike, i nedavno sam, pošto pratim u poslednje vreme i Afriku i putovala sam dosta, nedavno sam čitala da se Emmanuel Macron bunio zbog toga što Rusija vodi antifrancusku politiku u Africi. Kao navodno ona, ne znam šta sad, pobunjuje afričke države protiv Francuza. Ne, mislim, taj bunt i taj otpor i to nezadovoljstvo i ta nepravda, to postoji. To vidite i dan danas, mislim, kad odete u Afriku. Bez obzira li, recimo, Kongu, gde je izvršen taj genocid. Jedan vi dalje, to je ostavilo dugoročne, to su trajne posledice tamo. Ko se uzbuđuje sve danas zbog toga? Belgija je pokupila sve dijamante koje je mogla da pokupi i resursi i živi od toga, jedna mala besmislena državica. Ko?
Belgije. Belgija. Jedna mala besmislena državica gde sami Belgijanci, kada sam upoznao, oni sami kažu pa mi je proživimo toga što smo uzeli iz Konga. Pa jeste, jeste, tako je. I postoje jednostavno i danas niko ide, ali vam je zato središte Evropske unije upravo u toj Belgiji, u tom Briselu, u istoj toj zemlji koja je do pre 50 godina imala izložene crnce u zoološkim vrtovima. Da. Pa, znate šta, trebalo bi da interesuje ceo svet, ceo čovečanstvo, znate, neki sistem zašto postoji. Zašto polazi od toga da su ljudi altruisti po prirodi? Da je, pa ja polazim od toga da su ljudi humani. Pa, čega, pa zna, ne znam. A ne, baviti se geostatikom? Uvek čovjek polazi od sebe, tako da ovaj, ja smatram da u ljudskoj prirodi jeste humanost, ne smatram da smo mi potpuno ovaj, bezosećajni u tom smislu. Mada, jeste, ako tumačimo istorijska dešavanja i mnoge činjenice, to možemo da dovedemo u pitanje zapravo, ali, eto, moguće je zbog toga što sam optimista, imam nekakav optimistični pogled na svet, ne kažem da je on realan, možda i nije, ali ja polazim od toga i držim se tih kodeksa i ja lično, znači posebno humanosti, i smatram da je ona bitna, da je to nešto što razlikuje čoveka od životinje. Ali, nije li to negde taj faktor ovaj, koji upravo čini da Rusija koja ima potencijal da bude svetski dominirant broj 1 ili najdominantnija sila na svetu bude neko koga ga, kako da kažem, koji proživljava te s vremena na vreme raznorazne katarze, kao i mi. Upravo taj nedostatak pragmatičnosti i tog razmišljanja gde se ne obraća pažnja, ne unosi se duša, da ga kažem, nego se prosto radi. Jer mi gledamo da i dan danas te anglosaksonske državna i društvena zapravo uređenje i anglosaksonska administracija ubedljivo najbolja, najrazrađenija, i da upravo te države koje su se oslobodile tu kolonijalnog utice rado se vraćaju nazad, jer to administracija im je nekako najrazvijenije. Za razliku to gledamo i kod nas, i to vi ste videli u Rusiji, u eks-socijalističkim zemljama, ta administracija je dosta nefunkcionalna, ona i spora i nehumana, ima tu baš antiljudsku komponentu, da tako kažem. No. Ne bih rekao da ima antiljudsku komponentu u smislu ciljeva, možda u smislu realizacije, to jest ide sporo i tako dalje, ali mislim to su sve problemi velikih sistema. Kad imate tako veliki sistem, teško je ovaj, uvek to držati u određenoj dinamici i zadovoljavajuće, znači sistem ima sam tu tendenciju da se usporava i da koči. Što se tiče tog faktora humanosti, ja mislim on je u Rusiji dosta očigledan, boravim tamo često i imala sam priliku to da osetim, u smislu da njihovo društvo ima empatiju, nije izgubilo još uvek, to se vidi, znači imate uvek, mislim uvek će na ulici neko prići da pomogne, i čak i ako ne tražite pomoć. Evo jedan primer je taj da u Rusiji žena nikad neće sama poneti kofer uz stepenice, znači bukvalno ja kada dođem sa aerodroma i obično tu dođem sa velikim koferom, ili tamo, pošto žene vole mnogo da pakuju mnogo stvari, i onda ja kako spustim onu ručku od kofera, znači prvi, ja se ni ne okrenem, uvek neko ponese i ostavi i čeka me na kraju stepeništa. Znači to ništa nije što uopšte da se dovodi u pitanje, niti treba nekog da pitate. To je kod njih standard, kako bih rekla. I bila jedna smešna scena sa mojim prijateljicom koja je bila prvi put u Rusiji, ona je inače živjela dugo godinu u Francuskoj i vratila se, sada živi u Srbiji. U Francuskoj imala negativno iskustvo, nekoliko puta su je napali ti arapski migranti, opljačkali je, jednom su je čak gurnuli niz stepenice podzemnog prolaza, i ona je tada prvi put došla sa mnom u Rusiju. I nas smo zajedno nosili te kofere i odmah kako sam ja spustila, čovjek meni odneo kofer i ja sam se onda okrenula, bila sam da se ona otima za svoj kofer. I ona me gleda onako zapanjeno, ne zna ruski, i ja sam rekla ne, daj mu, ona kaže pa ona hoće da mi uzme kofer. Ja kažem da ti ga odnese na kraj stepenice i tu će te sačekati. I ona me gledala onako zapanjeno, totalno je bilo u čudu. I onda sam ja objasnila da je to normalno tamo i da svako će bilo ko
svojoj ženskoj osobi uzeti kofer i odneti, ovaj, to je s pomoći, bez ikakvog pitanja, i ona je bila oduševljena prosto. Eto, to je jedan, da kažem, primer, ima tih primera mnogo, ali jeste, to smatram da je, to smo na početku isto spomenuli, da postoji ta velika razlika, jel, i duhovna i mislim i u razmišljanju filozofije i tako dalje između istoka i zapada. Zapad je tu daleko suroviji, pragmatičniji, pogotovo tim osvajačkim planovima, i oni, mislim, to vrlo onako bez neke velike brige rade i smatraju da je to nešto kao sasvim normalno. Mislim, ja sam imala čak i neke razgovore sa mojim prijateljima sa zapada, recimo baš sa jednim kolegom iz Belgije, koji, kad sam se vratila iz Konga, mi smo se negde sreli na nekoj konferenciji, ja sam rekla da sam bila u Kongu i Kinshasa i tako, ja sam rekla, kad sam ja videla šta ste vi uradili, ja sam samo zapitala da li ste vi normalni. I sad to je bilo malo veće ovako društvo i iz različitih zemalja međunarodno, neki su bili u šoku kao, pa ovo je previše otvoren razgovor, ja kažem, pa ne, mislim, prosto, to je neki moj utisak. I onda je on tu kao onako vrlo pragmatično, pa da, jeste, tamo je mnogo toga urađeno, ali znaš, i onda je opet on našao neki razlog da on meni objasni da je prosto tim ljudima u Kongu trebao neko da dođe da ih, da kažemo, usmeri, da ih, ne znam ni ja šta, kao da oni nisu sposobni sami da razvijaju svoju kulturu, civilizaciju, nego su oni morali to, i to je bio njihova misija, i to je sad tako, mislim, potpuno jedan onako odnos gde obezvređuju ljude. Ali jedno pitanje, severni ili južni tok? Da li je on sad u ovom trenutku geneza svih sukoba u Evropi i Aziji, i da li je zapravo dominacija jednog ili drugog će odrediti, da tako kažem, neku budućnost ovog dela planete? Pa, definitivno ti energetski tokovi novi koji se prave će određivati mnogo toga, jer, mislim, uz energetsku saradnju onda ide i bezbednosna i ekonomska i svaka druga, i ratovi se i vode i vodili su se i zbog toga, između ostalog, zbog gasovoda, zbog trase gasovoda, zbog energetskog uticaja. Severni tok 2 je skoro završen. Ja mislim da je, čak videla sam juče da je izjavio ministar energetike Novak Ruske da je završen skroz, ali neki 99%. Mislim, to je pri kraju. Taj tok će sigurno biti pušten u rad. To je interes i Nemačke, pre svega, i Rusije. Amerikanci su učinili sve moguće, uključujući i Trumpa, da kao je takođe nametnuo sankcije firmama koje su uključene bile u izgradnju Severnog toka 2, i pokušavali su na sve moguće načine da spreče izgradnju tog Severnog toka 2 i povezivanje direktno Rusije i Nemačke. Kao što su takođe sve vreme pokušavali da zaustave Južni tok. Znači, znamo sad već kad vidimo istoriju od ove priče sa bugarskim odustajanjem, gde je kasnije, jel, da, Bojko Borisov da je rekao, pa ja sam ovo uradio zbog Amerikanaca, čovjek priznao sve otvoreno. Znači, vi radite nešto što je protiv interesa i vaše države, jel tako, ali radite to po nalogu, zahtevu Amerikanaca, ili prosto, jel, osjećate potrebu njima da pomognete, radite za njih, ne za interese vaše države. A da li je to real politika? Da li je to sad trenutno te zemlje, mi stalno njih kritikujemo baš zbog te, kako da kažem, emotivne veze koje osjećamo prema Rusima, kao bratskom, sad, da li starijem ili mlađem, to, da ne ulazimo u tu temu, narodu, i onda jednostavno uvek nekako nastradimo. A gledamo te zemlje koje su bile i nacističke i fašističke, i koje su onako potpuno, one prosto imaju taj neki pragmatizam kada im se čini da treba da se priklone Rusijom, oni se priklone, kada treba da se čini da se priklone Amerima, oni se priklone. Pa to radimo i mi. Pa, dajte mi... Odnosno naše rukovodstvo. Ma, pusti isto rukovodstvo, dajte istorijski primjer. Gledamo primjere sa zemlje. Ne, pričamo sad o rukovodstvu koje je direktno postavljeno kao svakako... A, mislite, pričate o istorijskim sukobima, ratovima, pa dobro, ne, nismo. Znači, evo, recimo, to kao Bugari, što kažete, oni sad, oni su sad apsolutno... Da, da, da.
ali će zato da ode, kao što je prošle, pretprošle godine išao i umiljavao se Putinu, jel tako, za neku pomoć i naravno i dobio. Da, pa dobro, da, oni su pragmatični u tom smislu i jesu, da kažem, nelojalni, dakle nisu oni neko ko će sad uvek biti na strani Rusije, naprotiv, mislim, Rusija ima dosta jak uticaj tamo, ali Bugarska znamo da je ona često menjala svoje pozicije i bila i protiv Rusije i nekako oni to gledaju, ali sa druge strane, pa to je, mislim, problem naš je što mi zaista imamo preveliki emotivni odnos prema politici i uplićemo stalno emocije u politiku, što je loše. Ako govorimo kad smo bili, mislim, na ovoj ili na onoj strani, nisam gledala kroz sukobe i ratove, već politički, mislim, vašingtonski dogovor je ozbiljan zaokret i on ima u svom, taj dogovor sadrži stavku koji se tiče sprečavanja uticaja Rusije i Kine na Balkanu. To su, dakle, Amerikanci, odnosno to je naš predsjednik potpisao u Beloj kući. Da li ono što je nesumnjivo i nepobitna činjenica da je to isti predsjednik kome je da bi došao na vlast ili ostao kako god hoćete, pomogao ruski predsjednik? Kako? I onda kad pitamo, pa evo recimo 2016. godine, znači svaki put, kako se dešava svaki put kada dođu izbori, samo ovog puta su mu je Putin uskratio pomoć, a 2016. konkretno je Putin održao Vučića na vlast. Ajte, možda ga nije primio nedelju dana, ono pre... Mi sad to gledamo iz naše perspektive i to je naš problem što uvijek se to tumačimo iz naše perspektive, moramo pogledamo i drugu stranu. Znači, Rusi vode takvu otvorenu politiku, oni se uvek sa svima sastaju i sa najgorim neprijateljima. Evo, videli smo za ovo Amerikanca, oni su hteli se sastanu sa Trumpom. Znači, oni vode takvu politiku, hoće da razgovaraju, otvoreni su za sastajanje i za razgovore sa svima. On se nije samo sastao pred izbore s Aleksandrom Vučićem, oni su sastavili, ja ne znam koliko on stalno pominje, da 18-19 puta. Da, zato se pogodilo da se sastanu baš nedelju dana pred izbore. Ali kažem, to je... Nepobitna činjenica, si mu na taj način dao posrednu podršku. U čemu je suština, znači, kod tih sastanaka i davanja podrške? Rusi nikada, odnosno, pošto idu na tu konstruktivnu saradnju, ne odbijaju susrete. I onda, ako je Vučić predložio sastanak ili odlazak u posetu, oni to neće da odbiju. Ali to radi i drugi državnici u drugim zemljama. Znači, jeste, postoji ta ruska politika da oni uvek sarađuju sa zvaničnim vlastima, kogoda je na vlasti, čuju sarađivali i sa Tadićem, i sa Nikolićem, i sa Vučićem, i sarađivaće i sa, ne znam, drugim koji bude došao. I nemaju običaj. Međutim, čak su i tu promenili pozicije, često se to Rusiji, da kažem, uzimalo, odnosno davala se zamerka kako ne sarađuje sa opozicijom, mislim što Amerikanci rade, oni sarađuju sa svima, bukvalno, kako kaže naš narod, u svaku korpu stavi jaje, pa ima mogućnosti, jel tako? Rusi to ne rade, ali međutim promenili su i oni tu malo taktiku. Evo vidite, pre dve nedelje je bila alternativa za Nemačku u zvaničnoj poseti Ruskoj federaciji, primio ih je Lavrov. E, to je bio malo šamar Angeli Merkel i priči o trovanju Navalnog i tako dalje, gde su oni jednostavno rekli, e pa dobro, sad izvolite, vi gurajte tu propagandu, a mi ćemo primiti visoko rukovodstvo alternative za Nemačku u Rusiji. I to je organizovano. Ali znate šta, alternativa za Nemačku, mislim, ja pratim njihova izlaganja u Bundestagu i njihov rad, oni se izričito stvarno zalažu za ukidanje sankcija Rusiji, za saradnju ekonomsku sa Rusijom i tako dalje. E sad ovde kad onda kažu, ja pa kako ovde nikoga ne podrži u opoziciji, pa ja ne znam stvarno koliko je opozicija, mislim, ne znam takav primjer kao alternativu, recimo da su u Skupštini baš evo toliko se zalagali za saradnju s Rusijom, pa ne znam, evo. Ne mogu da odredim. Pričate o našoj opoziciji? Da, da. Evo jedna stranka s kojoj ste vi izašli, baš bila za to da se stranka, da bude ovo i srednje sa Rusijima, tako? Da. Pa što sve što pričate, kako se da, bili ste pritom čak i... Ne, ja kažem u parlamentu, dakle u parlamentu nije... Pa nije do s ovih izbora imali te proruske ili rusofijske stranke? Ne, i dalje ti stavovi stoje, ali to nije bila tema u parlamentu.
Znači, niko nije rekao, oni Dveri nisu promenili stave po pitanju saradnje, mislim, to stoji. Ali pazite, alternativu, ako gledate nemački Bundestag, oni svaki dan neko o tome priča o Bundestagu. Ja ne znam da, mislim, nije to bila tema, ali niko nije ni potegao to temu, razumete? Ja to govorim. Ne, sad što nisam... vi govorite, ali ne sad to neke veze ima sa ovom našom pričom da su dali podršku pred izbore Vučiću i da jednostavno ako govorimo sa aspekta Srbije, ja se slažem da i meni uvijek simpatično kad mi uvijek pravimo ta poređenja, recimo ko što se pravite sa Nemačkom, mislim objektivno to partnerstvo Rusije i Nemačke, to je glavni problem Evrope, ali tako? Da, to je glavni problem Amerike. Dobre Evrope, zapravo Britanije i delom Francuske, a onda Amerike kao... Pa u stvari sam prvo Amerike, da, i Britanije pre svega, a da, Francuzi isto, oni, a oni bi u stvari, oni su samo ljubavne što bi oni volili da su ti mesto Nemaca, jel tako, da su oni u poziciji, da oni prave tu osu, Pariz-Moskva, da nije to Berlin-Moskva, a Englezima i Amerikancima to strateški smeta i oni su glavni u pravljenju problema i tih vozenih zavesa i kočenju i čitave te podele sveta koje trajala posle Drugog svetskog rata, a sad je otišla u drugom pravcu, u smislu da ta podela koja je važila je otišla na štetu ruskog uticaja dalje u njihove zone uticaja i sad smo negde u nekom periodu kad se te stvari popravljaju u suprotnom smeru. E sad, opet da se mi vratimo na Srbiju, jer kažem, ne možemo mi gabaritom da se poredimo sa tim svetom i sumano to što stvarno želimo da se merimo sa njima. Kako onda dolazimo do toga i da li možete vidjeti da mi objasnite, to mene jako zanima, recimo, zašto, kažete, Rusi razgovaraju sa svima, Rusi, to je zvanična priča, ne znam, oni će sa svima na vlasti, oni će da podrže. E sad, sa druge strane, imamo, znači, Anglosaksonci, jel tako, koji imaju svoje stranke ovde. I ljude u stranu, to svi stranu, da, jeste, da. Da, Rusi to narade, da. Pa, kakva je to logika? I to je veliki problem, to ste dobro spomenuli kao temu, to je veliki problem, šta je problem u stvari? Ovde naš sistem nameće Rusima takve priče, kompromitujuće, krajnje za Rusiju, mislim, to je naravno pitanje sad i prihvatanja sa druge strane, ali vidite ovde postoje razno razne marginalne ličnosti, kriminalne ličnosti koje se pozivaju na Rusiju, na prijateljstvo s Rusijom, mislim, sve to je nerealno, nema veze sa, znate, ima nekih ljudi, oni odu jednom, slikaju se tamo, pa, ili ne znam, nekako uspeju da dođu u neki TV studio, pa nešto, i onda to eksploatišu i evo kako je to dokaz da oni sad, ne znam, imaju tamo malo te ne kucaju Putinu na... Kako to sad ispadne? Oni moraju da rade na tome. Ja sam to pokušao i s Rusima da, reko vidi, meni jasno, ovdje vas ovi rasturaju, znači oni imaju stranke svoje. Ne samo ovdje, tako je recimo Ukrajini što još gore. Mislim, Ukrajina... To je posebno, to pitanje sam tijel da načinim. Kako da dopuštaju da im odvoje crkvu, da im odvoje teritoriju, znači prva Rusija nastala, Kijevska Rusija nastala tamo. I cela ta priča nema veze, sad guraju ih iz priče o Drugom svjetskom ratu, je li to pokorno i lepo? Pa nije pokorno, vidite, vode ozbiljnu kampanju. Ne, nije pokorno, oni rade, vode ozbiljnu kampanju, pogotovo to za se protive falsifikovanju istorije i rezultata Drugog svjetskog rata. I onda nam se seti, desi da za 75 godine, ali tako kako se zove pobjede nad fašizmom, Stipe Mesić, čiji je stric ratovao protiv Rusa, sedi tamo i dobija orden od Putina lično, a Srba ne. Ne, to je ranije bilo, ne sad. Nije na 75, to je ranije bilo, jeste. Znate šta, sad ću da vam objasnim i to, tako nešto, mislim da je, ali sad ću i to da vam objasnim u čemu je problem. Ajte, molim, to mi živo zanima, kako je to. Evo, sad ću da vam objasnim vrlo lako. Vidite, bez obzira na sve, čak i ove NATO zemlje koje su, mislim, ovako u tom savezu koji je usmeren protiv Rusije, one zemlje koje gledaju svoje interese i koje pametno rade za svoje interese i one su svesne toga šta je Rusija i koja je to sila.
I one gledaju na sve moguće načine da tamo budu prisutne, da razvijaju saradnju sa Rusijom. Normalno, ja se slažem. E vidite sad, ta Hrvatska je izuzetno prisutna tamo, ekonomski, čak je otvarala i firme ovde, registrala u Srbiji, njihove firme kao što je Velestroj, pa išla tamo da koristi čak i rusko-srpske odnose. To ne rade samo oni, to i drugi rade. I Francuzi koji su kupili fabriku u Pirotu, Tigar, pa sad izvoze za Rusiju i tako. Rusi kupuju oduševljeno gume, kaže, jao, srpske gume, ja kažem, da, iz francuske fabrike. Mislim, znači, svi to koriste. E sad, šta je glavna stvar, šta je glavno pitanje? A što mi bežimo od te saradnje? Znači, mi smo kao neki Kalimero, sedimo i gledamo i kažemo, a to je nepravda, ali mi bežimo od saradnje sa Rusima. Nama su tamo sva vrata otvorena, oni hoće da sarađuju sa nama, ali nema ko da kuca na ta vrata. I čak mi šaljemo te razno razne provokatore i ličnosti koji treba da kompromituju Rusiju i nas. Vidite, jedan slučaj samo da je neki umetnik ovde iz Beograda poklonio, poslao na poklon sliku jednom gubernatoru ruskom. E onda je zvao telefonom i rekao, vi treba to da mi platite. Kažu, pa čekajte, ovo poklon, vi ste poslali kao poklon. Ne, vi treba to da mi platite. E onda je uputio pismo u administraciju predsjednika da se žali na tog gubernatora kako mu je malten ukrao sliku. To je čisto kompromitovanje srpsko-ruskih odnosa. Da ne pričamo o onom skandalu sa takozvanim ruskim špijunom, onom nameštanju, mislim da je predsjednik države to me dao na značaj. Vi imate pro-zapadnu vlast. Da. Moje pitanje je bilo, zašto Rusi osim radikala i par nekih beznačajnih, što vi kažete, likova, ne podržavaju ili ne stvore ili naprave prosto neku stranku, oni to mogu i logistički i finansijski i tako dalje. Pa stvar je u tome, dakle, da oni ranije nisu mogli da pariraju zapadnom uticaju ni u medijima, ne vladinom sektoru, ni u političkim partijama. I danas to ne mogu i dalje. Dakle, imamo taj period od pada Berlinskog zida, potpunog povlačenja uticaja u to vreme Sovjetskog saveza, ali ajde da kažemo ruskog uticaja na ovim prostorima i u jugoistočnoj Evropi uopšte. I u to vreme je Zapad učvrstio svoj uticaj, ali i druge sile, dakle tu je i Turska učvrstila svoj uticaj, imamo uticaj Britanije, kad kažemo Zapad nije jednoobrazan, dakle imamo i američki, i nemački, i britanski uticaj i tako dalje, ruski je bio u povlačenju. E sada vi kažete, pa oni mogu da mogli su ili mogu da pariraju. Mislim, tu je pitanje i prioriteta, pitanje i strategije. Mislim da Rusi još uvek nemaju strategiju za širenje meke moći. Ni na ovim prostorima posebno, ali mislim da generalno nemaju tu strategiju za širenje meke moći. Nije bilo ni lako, ni tek tako Rusima da se podignu sa kolena na kojima su bili. Možda nama to kad gledamo, a to mislim jeste. Ali zaista nije, oni su bili potpuno razrušeni, sve institucije i sve sfere društva. Oni su, ako govorimo o tom uticaju medijskom, mislim da najznačajnije što su radili to je Russia Today televizija. Nažalost, nema je na srpskom jeziku i nema je na ovim prostorima. Mislim da bi nam bila preko potrebna, ali uspjeli su mnogo u zapadnim zemljama. Russia Today, recimo, ima velikog uticaja u Americi. Amerikanci gledaju tu televiziju jer svako ima potrebu da čuje i drugačije mišljenje. Loše je suditi o bilo koje temi samo iz jednog izvora. Uvek treba posmatrati i jedno i drugo i čitati jedno i drugo. I zapad, i istog, i tako dobro, imamo sad i Kinu koja ima neke svoje interese. Dakle, uvek treba posmatrati različite izvore. Oni su za sad ovde pokrenuli samo Sputnik, koji ne bih mogla da okarakterišem kao dobar u smislu širenja tog ruskog uticaja, naprotiv, ali jednostavno oni, kao što sam rekao, još uvijek nemaju strategiju. U tom smislu oni su za ovo vreme, mislim, oni će verovatno doneti neku strategiju, ima tu promjena, pre svega doveden je novi čovjek na čelo Rostrudniče, Evgenij Primakov, unuk ovog pokojnog Evgenija Primakova, bivšeg
premijera koji je dosta ambiciozan, kvalitetan, sa velikim i diplomatskim i životnim iskustvom, koji je bavio se i humanitarnim projektom. Ja verujem da će on doneti, odnosno da će u saglasnosti sa rukovodstvom Ruske Federacije doneti neku novu strategiju i da će biti promjena u tom smislu. E sad, kada će to biti, ne znamo, ali očekujemo, mi smo volili da to bude što pre, ali s druge strane, oni su ovaj period dok nisu postavili, dakle, ta platforma još nije uvek razrađena, postavljena, nije donešena. Oni su do sada koristili ono što su mogli u smislu razvoja neke saradnje, e pa to je problem, onda im se nude razno razne ličnosti. Oni su to radili, mislim, svu i na drugim mestima. Opet ja kažem, volim da poredim, da nije to sad samo kod nas, i u Alternativi za Nemačku imate razne kadrove, imate i one koji su ubačeni. Ja sam imala nedavno jedan razgovor sa proliberalnim novinarom koji me baš na temu alternative i saradnje sa alternativom, gde on me hteo da čuje moje mišljenje o toj stranci, pa je onda onako sugestivno, pa znate, ali oni vode antiislamsku politiku, pa zar ne mislite ovo, ja kažem, znate šta, tamo ima raznih kadrova, zaista ima i kvalitetnih, ja znam zaista neke sjajne ljude, doktore, koji su fantastični, a ima i kadrova koji nisu adekvatni, ali ako znate šta, mislim, to je pitanje i u svakoj državi, opozicija je uvek na udaru, jel, službi koje žele da ubace kompromitujuće kadrove i tako. Znači, oni i na drugim mestima imaju isti problem, ali gledaju da sarađuju sa onima sa kojima mogu. Radikala. Pa imamo, dakle, te stare kadrove sa kojima oni sarađuju, ali nekako sad već dolazi do nekih reformi i mislim da i ovde će oni morati da nalaze nove, i na svim drugim mestima nove partnere, nove saradnike, i mislim da moraju da idu više na kvalitet, zato što, jer rekli smo, imali smo takvu situaciju da im sistem nudi upravo da im nudi lica koja treba da ih kompromituju, i Rusiju i tu srpsko-rusku saradnju. Tako da na to svakako moraju da obrate pažnju, i to ste jako dobro primetili kao jedan problem, veliki problem. Pa kad ste spomenuli sada radikale, logično je da je ovo priča, logično je da prosto svi ti koji su bili, da kako kažemo, veliki rusofili, primali sve te delegacije, sad su otišli u SNS, koje po nekoj definiciji atlantistička stranka, ali opet je to sve veliko zamešateljstvo. No, kažete vi nama, gospođo Dragana, ono što je jako interesantno i negde ste spomenuli, dešava li nam se neka nova vrsta arapskog proleća? Evo, sada vidimo da sa ovim ubistvom Sulejmanija, da li će to postati novi trend rešavanja nekih sukoba ili pitanja, prosto ti atentati, nekako je to zamrlo. Imali smo ono 70-ih, 80-ih godine, to je bilo jako popularno, pa smo onda Amerikanci krenuli na konkretne stvari da idu tamo vojskom. E sad, kao da opet, ovo što ste rekli, čak i korišten dron, znači ta neka mistika, da li možemo da očekujemo atentate u budućnosti kao vid razračunavanja? Da, pa nažalost, oni su prisutni istorijski uvek, u nekom periodu manje, u nekom više. Jeste to bio period hladnog rata, ono vreme kad je svako postao špijun, kad su ljudi bili opsednuti špijunažom, stranim špijunima, ruskim špijunima, američkim špijunima, britanskim i tako dalje, i mislim da negde ponovo smo ušli u tu neku sferu ludila, sukoba, svađa, optužbi međusobnih za špijuniranje. Imali smo u Americi hapšenje nekoliko na Ruskinja, Butina je uhapšena pod sumnjom da je ruski špijun u Americi, pa onda dobro, imamo slučaj Snowdena koji definitivno nije ruski špijun, ali on je prosto izneo neke poverljive informacije o američkom sistemu javno, sad se nalazi u Rusiji, dobio je, ja mislim da je dobio državljanstvo ili u procesu dobijanja državljanstva i tako dalje. Imamo slučaj Julijana Assangea koji se nalazi u zatvoru, tako, pod isto optužbom za sa američkog gledišta za izdaju,
zapravo je čovek iznao informacije, to bi bilo, jel, to je on se izborio za slobodu medija, to je ono što Amerikanci propagiraju. On je informisao javnost o toku rata i o dešavanjima u Iraku i na drugim mestima, jel tako, umesto Nobelove nagrade za mir, on je završio u zatvoru. Mislim, to što se dešava je sticaj okolnosti, dakle, rekli smo da sve manje manevarskog prostora ima, želje su i dalje velike i ambicije, i onda se pribegava, dakle, tim načinima likvidacije neprijatelja. Nismo imali samo ubistvo Sulejmanija, nego i ubistvo ovog visokog zvaničnika Ministarstva odbrane Irana, odnosno fizičara Fahredize, ili tako. Znači, apsolutno su Amerikanci tu pribegli jednoj taktici gde žele direktno da unište neprijatelja, odnosno ciljane mete, vodeće ljude iz general Sulejmani je vodeći čovek iz vojne sfere, a ovaj iz naučne, je li tako, iranske. Možemo da očekujemo, mislim, i dalje. Bilo je tu još razno raznih provokacija koje su usmerene ka podizanju tenzije i stvaranju novih konflikata. Mislim da su ova ubistva koja smo spomenuli i bila usmerena u tom pravcu, ali bilo je, setimo se, i rušenje ruskog aviona, bilo je ubistvo ruskog ambasadora u Turskoj, koja je takođe bila jedna velika provokacija. Tako da mislim da, nažalost, da će biti tih provokacija, ali sa druge strane vrlo je bitna i reakcija. Vrlo je bitna i reakcija. Mi smo videli da je Rusija tu ostala suzdržana kako ne bi došlo do eskalacije, odnosno kako ne bi oni ostvarili taj cilj zbog koga su i napravili tu, možemo kažemo, operaciju ili taj teroristički akt. I Iran je takođe ostao dosta priseban i suzdržan u tom smislu i tako. Zaista dolazi do jedne velike konfrontacije i zaoštravanja odnosa, ali, kažem, stvari u tome da se manevarski prostor zapada sve više sužava i u tom, na polju ekonomije, da taj sistem koji je postojao definitivno ne funkcioniše više i u vojnoj sferi i u drugim oblastima. Mislim, ja zaista bih voljela da se, recimo, američko društvo izbori i dovede na vlast neke bolje elite koje će biti bolje i za njih, a i za sav ostali svet. Jer nije poenta u tome, rekla sam, da američki narod nije previše profitirao od američkog osvajanja sveta. Oni su čak postali najomraženiji narod u svetu. Mislim, gde god odete, kad spomenete Amerikanca, u Iraku je, u Bagdadu je pre nedelju dana ispaljeno 11 raketa na američku ambasadu. Mislim, to je posledica njihove politike. Oni su zaista postali omraženi svuda u svetu. Dakle, ja bih voljela da se američko društvo zaista izbori i da dovede na vlast neke bolje elite koje će se bolje obhoditi i prema svojoj državi i prema drugim državama. Mi moramo da se vratimo u okvir međunarodnog prava. Moramo da se vratimo na neke osnove normalne, da uredimo te odnose međunarodne onako kako, jel, bi trebalo i da budu uređeni po međunarodnom pravu i poštovanju međunarodnog prava. E sad imamo taj problem da Amerikanci žele da odole i da se oni tome protive, ali, kažem, ne ide im okolnosti, pogotovo strateški gledano. Taktički možda postoji pomeranja i gore i dole, ali strateški gledano im okolnosti ne idu na ruku. Rekli ste, to je sve opet, kako da kažem, jedno humanističko i objektivno nerealno sagledavanje da jedan narod može da promeni svoju elitu, jer elite tako i određuje taj tok i kurs i šta će narod da gleda i formira njegovo mišljenje. Tako da je objektivno nerealno očekivati da može narod da promeni svoju elitu. Pa nije, znate, dešavalo se u sukobima da dođe do smene elite. Naprimer. Pa, na primjer, mislim, dešavalo se, evo, i kod nas se promenila elita, recimo, posle rata, Drugog svetskog rata. Imali smo jednu, došla je druga, sad ja neću da ulazim u to koja je bila bolja, jel tako? Ja nisam pobornik... Podjednako loš, gledano s aspekta... Da, ali je promenjena, to ko ću da kažem. Znači, ima mogućnosti da se promeni. Dobro, ali to nije narod, kako da kažem, nije narod došao sam i promenio elitu, nego pustimo li ste ovaj rat, raznih uticaja i...
raznih utice, slažem se, i narod je faktor, i narod je učestvovao, neko je otišao u partizane, neko u četnike, neko, znate, mislim, da, razni faktori utiču. Mislim, kad pričamo o Drugom svjetskom ratu, šta narod ima tu, narod je, imali ste onaj deo, znači, ovi su imali tu regularnu vojsku jugoslovensku, ovi su napravili partizansku vojsku. Paravojnu. Pa tako je, paravojnu formaciju, da nije... Ovo, u jednom trenutku, kako se zove, da nisu Englezi došli i rekli sad ovi više ne važe, pupike njih brišemo, brišemo ove, da Rusi im nisu pomogli i doveli ih na vlast, prosto objektivno kakav narod. Nije, postoje razni faktori. Pitao, teško da bi ti to i njegov pokret bi prošli, objektivno to. Postoje razni faktori koji utiču, ali kažem nije nemoguće, mislim, prosto nije nemoguće. Amerika je u velikim sukobima, kako će se ta njihov problem rešiti, vidjet će. Da li oni, a to je sledeće pitanje, a odlično ste napravili šlagurite, da li upravo to što, kako vi kažete, smanjuje im se neki manevarski prostor, a pošto je taj Nachdrach Osten, je li tako, agenda svih ovaj, velikih imperija u posljednjih par tisuća godina, ovaj, da li je onda logično upravo to što sad imamo uzdizanje radikalnog islama i pogotovo u tim ovaj, postsovjetskim republikama i postsovjetskim državicama i pogotovo jednostavno negde da li je to, i to ste spomenuli onom kada smo pričali o tome koje bi bilo potencijalno mesto, da li je to nekako da tako kažemo nešto što ćemo u perspektivi da očekujemo, da će oni više tim islamom da guše jednostavno tu Rusiju, jer sad vi znate bolje da je jedan, kaže se 200 miliona, ima koliko, 140-150 miliona stanovnika u Rusiji, jedan dobar procenat je tu da kažem nehrišćanskog stanovništva. Mislim da je manje sada nego u Evropi, ali ovaj, evo da odgovorim na pitanje, pa mislim da ni tu nemaju previše manevarskog prostora. Amerikanci su još 90-ih godina lansirali tu ideju o sukobu civilizacije. Ja mislim da njihova osnovna ideja jeste bila da sukobe Rusiju, odnosno pravoslavne hrišćanje, sa muslimanima. To su, naravno, to je i rat u Bosni i Hercegovini je bio primjer toga i oni su upravo tu i oprobavali, ja mislim, dalju taktiku za Rusiju. I šta je poenta kod tog njihova? Dakle, oni su prema toj ideji sukoba civilizacije, mislim, govorimo o Huntingtonovoj knjizi, koja se prvo pojavila kao teza, zatim i knjiga. Ali zapravo je to projekat čitav. Šta su oni uradili? Dakle, oni su želeći da naprave taj sukob, pre svega su zloupotrebili islam kao religiju, želeći da je predstave kao terorističku religiju, i to i dan danas rade. Krenuli su na radikalizaciju muslimana. To je rađeno i u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini uvek je većina bila umerenih muslimana, pogotovo za vreme Jugoslavije. Tamo niste imali baš, mislim, možda bio neki pojedinačni slučaj, ali niste imali takve tendencije. Upravo je ta politika vođena ka tome da se radikalizuju muslimani, i to je rađeno i na drugim područjima. Tu je Saudijska Arabija odigrala veliku ulogu kao zemlja gde, na čijem području se nalaze Meka i Medina, i koja je zapravo glavna za, u tom nekom sunitskom islamu svetu, koja je i finansirala tu radikalizaciju muslimana, uključujući na ovim našim prostorima, dakle na prostoru Raške oblasti, također na Kosovo i Metohiji, oni su finansirali izgradnju novih džamija i radikalizaciju u smislu indoktrinacije, dakle tog sunitskog islama, odnosno specijalnog vahabitskog učenja sunitskog islama. I suština je, dakle, da su oni nameravali, po meni, da naprave tu vrstu sukoba, dakle, pravoslavnog sveta, odnosno Rusije i islama. Međutim, u čemu je poenta? Poenta je u tome da je Rusija to shvatila, po meni, i krenula da gradi dobre veze sa umerenim muslimanima. I zaista oni imaju, evo tu je, mislim, i Sirija kao primjer, Iran takođe, gde imaju jako dobre veze sa šitima.
I na kraju krajeva oni vode takvu politiku da uvažavaju islam, za razliku od zapada koji ih zloupotrebljava praktično. Šta to znači? Dakle, u Rusiji možete da vidite nove džamije koje se grade, čak recimo na Krimu. Ja sam nedavno bila, izgrađena je velika nova džamija, u Moskvi izgrađena nova džamija i na drugim mestima. Znači, oni uvažavaju tu religiju. Kada govorimo o muslimanima koji žive na teritoriji Ruske Federacije, sada to je uglavnom Kavkaz, Dagestan, Čečenija i tako dalje. Mislim, to su muslimani koji su deo ruske kulture, dakle oni žive na tim prostorima, svi govore ruski jezik, poznaju rusku kulturu, civilizaciju i tako dalje. I znači, to ne može da se poredi sa istom vrstom problema koju ima Evropa. Eto, u tom smislu sam htjela da napravim poređenje koje ima Evropa sa posebno ovim novim talasom migranata, jel tako? To su ljudi koji nisu prihvatili tu kulturu područja gde su došli. Dakle, ruska prednost je u tome da nasuprot zapadu grade dobre veze sa muslimanima, sve više dobijaju poverenje i tih drugih islamskih zemalja i glavni sukob koji se vodi na Bliskom istoku je ta osa, dakle imamo savezništvo Irana, Sirije, sada šiitskog Iraka sa Rusijom i sa druge strane imamo savezništvo Sjedinjenih Američkih Država, Saudijske Arabije i Izraela. I to je glavni politički sukob koji se vodi kroz religiju i nameru zapada da zloupotrebi religiju kroz njihov projekat, odnosno platformu sukoba civilizacija, gde su oni, jel tako, nameravali da naprave taj veliki sukob, ali ja mislim da to sad već nije moguće. Posebno od ulaska Rusije u rat u Siriji, mislim da to sada nije moguće, da je to vreme već prošlo. Mislim da Ruska Federacija neće imati tu vrstu problema. Mislim, oni imaju sad pojedinačne probleme i ja bih rekao da postoji ta želja da se na Rusiji napravi neki teroristički akt. Pratim stalno da postoje pokušaj, recimo nedavno su uhapsili ponovo neke pripadnike Islamske države koji su ubačeni na teritoriju Ruske Federacije ili su, ima dosta iz tih njihovih i bivših sovjetskih republika, a i sa područja Rusije, sa Kavkaza posebno, ima dosta onih koji su bili u redovima Islamske države. I preko njih pokušavaju stalno da naprave neki teroristički akt, da destabilizuju Rusiju, ali ne uspeva im to. Mislim, ruska država sada zaista dobro funkcioniše i njihove službe koje to sprečavaju u korenu, tako da do sada nisu uspeli, ja verujem da neće ni uspeti, ali sa druge strane mislim da je to veliki problem za Evropu. Bezbednosni problem, ja nisam sigurna da Evropa ima kapaciteta i da je u stanju da tako nešto rešava i da reši i da uopšte ima ideju kako će to da rešava. Jer zapravo je Evropa deo tog problema. Nažalost, mnoge evropske zemlje, uključujući Nemačku, Francusku i tako dalje, su podržavale i logistički, i finansijski, i oružano raznorazne pobunjeničke grupacije na Bliskom istoku, kako oni to zovu, borce za slobodu, jel tako? I sada, kao rezultat svega, imamo, dakle, Evropu koja je preplavljena migrantima, na to je upozoravao i Gaddafi pre njegovog ubistva, na to su i mnogi drugi upozoravali. Jedini mogućnost rešavanja tog problema bi bila ta da Evropa sad uloži novac da obnovi ono što je razrušila i da ne finansira više te, jel tako, pobunjenike i neke grupacije opozicione ili terorističke, nego da pomogne državi, zvanično recimo državi Siriji, da izgradi tu zemlju i da vrati te ljude u svoju zemlju. Ali, kažem, ja ne znam, nisam sigurna da postoji dovoljno mudrosti političke i kapaciteta da Evropa to reši na taj način. Ja moram da se pitam, spomenuli ste nešto što je jako interesantno, izgradnja džamije u Moskvi, sam vas dobro razumeo? Da, izgrađena velika džamija u Moskvi, jasno. Kažete mi, ja zadnji put kad sam bio, pokušavam sve vreme dok ovo prišto se setim, da li je bila neka džamija ranije u Moskvi? Nešto mi to ne pada na pamet. Pa, ja mislim da jeste, ali sad ne bih mogla da vam tvrdim. Šta je problem? Mislim, mnogo verskih objekata je porušeno za vreme komunizma i pravoslavnih crkava, jel tako? Nisam sigurna, nisam se zaista bavila tom temom, koliko ima džamija u Moskvi i tako dalje. Ali tek za vreme Romanova teško da je moglo da nekako mi tek to delo je neverovatno da su džamije postojale.
Tako da, negde mi se čini da, ako sećamo se ono čuvene legende, da je, ne znam, ovaj davao neki od tih arapskih prinčeva silne pare da se izgrade ove neke džamije po Moskvi, Rusiji, a da je Putin odgovarao može, ali u Meki da mi napravimo pravoslavni hram. I sad plašim se da to sve što pričate mora da priznam da mene malo plaši. Ali pazite, oni to prave za svoje muslimane, znači to su ovi muslimani koji smo rekli da žive i u Dagestanu i Čečeni. Druga stvar, vi u Moskvi imate veliki broj tih doseljenika iz bivših republika, recimo iz Tadžikistana. Uglavnom oni se bave tamo uslugama, to jest rade u sferi usluga, taksisti, kasirke, tako su iz tih bivših sovjetskih republika. Tako da oni, mislim, to grade za nisu, oni to gradili s idejom da dovedu doseljenike iz Saudijske Arabije ili Libije ili bilo odakle. Dakle, oni imaju striktnu tu migrantsku politiku, prosto oni tim putem pokazuju jednu dobru volju prema toj religiji i oni moraju da grade takve odnose, jer upravo s druge strane imamo Amerikance koji nameću sukob. Pa dobro, ali objektivno Amerikanci imaju bolji odnos nego što imaju Rusi sa njim. Sa kim? Pa, rekli ste religija, ako hoćete da pričamo sa ISIL-om, mislim. Pa, zavisi sa kojim, znate, Rusi imaju... Radikalni grupa manje više napravili su Amerikanci. Ne, znate šta, Rusi imaju bolje odnose sa umerenim islamom, ovi imaju odnose sa ekstremnim islamom, to jeste suština. Ne znam, ali objektivno mi svaki dan gledamo i slušamo o tom ekstremnom, ko sluša umerenom islamom, mislim, kom je on interesantan objektivno, kao bilo koja umerena religija. Da. Pa dobro, to smo rekli da je jedna zloupotreba i manipulacija koja kao takva, mislim, projektovana. Mislim da je to njihov projekat bio zaista. Ja sam se bavila dosta i na ovom masteru iz terorizma, baš tom tematikom, i proučavala sam te odnose Zapada prema ekstremnom islamističkom terorizmu, tako da zaista sam zaključila negde da je to jeste bio takav projekat. Ali, kažem, mislim da je to sad već prošlo vreme kada su mogli da očekuju. Što se tiče Rusije, mislim da ne mogu da uvuku Rusiju u tu vrstu sukoba, ali Evropa, ne znam šta će da radi. Da, ali vi sad imate, vi sad imate porast takozvanih, kako da kažemo, tih belih ekstremista. Evo, malo pre ste spomenuli Bosnu, gde ste rekli da je bio, kako ste vi rekli, sporadičan slučaj islamskog... Za vreme Jugoslavije. Za vreme Jugoslavije, sporadičan slučajevi, kako da kažemo, islamskog radikalizma, što bi moglo da se, kako da kažem, prihvati, a sa druge strane moglo bi da se spomene i čuvena Handžar SS divizija koja je napravljena ne od njih dvoje, troje, boga mi, tu je bilo mnogo više ljudi i bolja logistika, da bude ta priča o tome. Bravo. Tako da ta priča o tome da je to jedan, dva sporadičnih slučajeva u Bosni nekad bilo, to po meni to ne stoji, jel? Istorijski gledano, i tu postoji, istorijski gledano, dakle, postoji taj kontinuitet, ako ste govorili o tome da Srbi nikad nisu bili protiv Rusa u ratnim uslovima, postoji taj kontinuitet da jeste i taj deo, kao i Albanci koji su bili na toj strani istoj, tako i određeni broj muslimana iz Bosne i Hercegovine, ali dobro, to su sad već neke druge teme. Ja sam samo rekla da je bio, da taj nivo radikalizma nije postojao za vreme Titove Jugoslavije. Eto to, jer on je vodio takvu politiku, jel, bratstva i jedinstva. Ne možete da sporite da za vreme Titove Jugoslavije imamo Zetru. Imamo kopanje silnih podzemnih tunela i ovih, kako se zove, rovova, koji su korišteni, pravljeni, dovlačenje logistike i priprema, znači, za konačni sukob koji se dešava 90. godine, pa kompletna logistika je rađena 70. i 80. Ne, za vreme Jugoslavije je urađeno mnogo toga. Čak i u filmovima se spominje i prave se šale na to da će muslimani da se pobune u Bosni. Sve je to pripremljeno, sve to stoji, ali hoću da vam kažem da je ta radikalizacija konkretna počela
Pred rat, dovođenjem tih baš mudžahedina koji su prošli ratišta u Afganistanu, Al-Kaide, i povezivanjem, odnosno integracijom tih bosanskih muslimana sa Al-Kaidom. I to posle sad možete da pratite dalje tok i u Siriji, znači bilo je onih... Ono što je interesantno kad je bio rat u Bosni i Hercegovini, to da je ceo islamski svet stajao tada na strani bosanskih muslimana, a kasnije je došlo do podela da recimo deo tih mudžahedina je posle ratova u Siriji protiv Bašara al-Asada, da baš imate i određena imena, ne mogu sad setim njihovih nadimaka, pratila sam, znači određena imena koja su bila ovde poznata za vreme rata, onda su nastavila dejstvo u Siriji protiv režima Bašara al-Asada. E sad, pitanje je dalje gde je ta vojska, oni su... Broj hrišćana, nemojte tako, nisu ratovali samo i osnovni sukob, koja sva da sukob u Siriji je bio, Boga mi je... Opet iste priče, ratovali su muslimani protiv hrišćana, te hrišćanske civilizacije u Siriji. Ne, tamo ratuju svi protiv svih. U Siriji je svetski rat, znači tamo ratuju svi protiv svih. Ja vam samo pričam za taj, znači pravila sam poređenje kako je tada su bili homogeni, svi podržavali te bosanske muslimane, a kasnije je došlo tog sukoba, dakle i među njima. Da, ne, to je apsolutno pravo. Ja samo negde mislim istorijski gledano da je netačna tvrdnja da su to nama doneli, kako ste rekli, mudžahedini, ako već imamo, sami ste rekli, i Skenderbeg, i Hanđar, i Hrvatsko cijeće. Ne, nisam pričao istorijski. Oni imaju dobru, jednostavno, kako se zove, imaju lepu i kvalitetnu istoriju, predistoriju, jednostavno. Ne, nisam pričao istorijski, govorila sam samo sad u tom periodu, kad je pripremljeno, govorili smo o konfliktu, o sukobu civilizacija, Huntingtonu, znači govorila sam o tom periodu kad je pripreman taj rat. Na taj period sam mislila konkretno, a istorijski, da, rekla sam, naravno, postoji taj kontinuitet istorijski. E sad, kažite mi, opet da mi malo pređemo na ove naše, jer jednostavno mi ovde živimo i hoćemo, nećemo, kako vi rekao ste, moramo ipak da gledamo malo. Stalno se spominje, eto, pošto si vi ekspert za oružje, a i spomenuli ste ga malo, stalno se spominje SS-300. S-300, pa ne. Evo sad je 400. Bolje je 400, on je već 6-300, već je ovi prevaziđen, sad se već S-500 koristi. Tako je, da. To mu dođe nešto ko Golf, trojka, četvorka i tako dalje. A mi nikako da se dokopamo i te trojke. San ili mit. Da li ćemo konačno, vidimo, Hrvati su dobili, ne znam, ovi su dobili, oni su dobili, svi živi. Ne, Hrvati nemaju S-300. Imaju. Nemaju, oni su im dobili... Molim? Imaju ukrajinski. Ne, ne, to su delovi, to nije ceo sistem. Oni imaju delove sistema, ali nije ceo. Nikad nije bio u funkciji. Pa znate to, da li ćemo imati... Da, dovoljno da odvrati. Da, da li ćemo imati ove kao da mašemo, da plašimo nekoga praznu pušku ili ne, to ne menja stvari, ali nemaju. Hrvati nemaju taj sistem. Taj sistem je jako dobar za protivvazdušnu odbranu, jedan od najboljih i, mislim, ne konkretno S-300, kažemo sad već ima novih modela. Da smo mi imali takav sistem 99. godine, Amerikanci nikad ne bi pomislili da nas bombarduju, znači ne bi bilo šanse. Ali ono što je problem, dakle, mi kao govorimo, mislim, čujemo, jel tako, čitamo u medijima kako se mi, ne znam, naoružavamo, pa sad to je, znate, mislim, to stvarno ne postoji nikakva trka na oružanju, ni kod nas, ni u drugim zemljama Balkana, to je sve onako, mislim, na jako niskom nivou, ne vredi ni spominjati. Znači, to nije promenjeno strateški, nije promenjeno ništa u snazi, u odnosu, ako mi nabavimo neko starije naoružanje, starije avione ili, ne znam, helikoptere remontovane, to ne menja stvari, ni situaciju, ni kod nas, ni u Hrvatskoj, bilo gde. Što se tiče konkretno sistema S-300, ajde, taj bi nam dobro došao sistem, bez obzira što je prevaziđen, pa mislim, sa ruske strane je postojala jedna ponuda da se taj sistem nabavi. Ako se sećate, onda kada je dolazio Dmitrij Rogozin, da li je to bilo, recimo, 14, 15, 14, tako, ne mogu sad setim koje godine, on je dolazio, donosio, ako se sećate, i onu maketu i model i tako dalje. Znači, oni jesu na neki način nudili nama da to nabavimo. Ne, oni jesu nama to nudili da nabavimo, ali ne mogu oni, kako da vam kažem, da nas ucene da mi to nabavimo. Stvari u tome što mi rešavamo, a problem je što ne rešavamo mi, nego rešava neko drugi umjesto nas. To je ono što smo govorili, da postoji veliki uticaj NATO u Srbiji, postoji veliki uticaj Zapada, da smo mi potpisali brojne ugovore, uključujući SOFA i IPAP plan,
Sa NATO-om, sa Zapadom i da naravno vidite oni ne dozvoljavaju ni Turskoj koja je u odnosu na nas, mislim što se tiče snage i sila je neuporedivo, je li tako, i suvereniteta koji ima. I posle Amerike u NATO najveća, najmoćnija sila i sigurno Evropi, i, možda i posle Rusije najjača. I oni sad ne dozvoljavaju ni njima da nabave to naoružanje, a kamoli da dozvoje jednoj maloj Srbiji, mislim to. E sad, naravno, problem, mi nemamo suverenu vlast koja može da odluči o tome. Tako da, ne znam šta da vam kažem, da li možemo da očekujemo taj sistem, nisam sigurna. Jednom nas iznenadio, ako se sjećate, ja sam se isto bila šokirala kad sam pročitala informaciju u medijima da je stigao S-300, ja mislim da je bio baš na vežbe zajedničke u Srbiju i meni je to bio ogroman šok. Posle se vidio frka oko toga ko je dozvolio prelet tog aviona, zašto Rumuni nisu stopirali, ne znam i tako dalje, ali u suštini oni su dovezli tad na vojnu vežbu taj sistem i vratili. Međutim, tu je, kažem, osnovni problem. Mi, ne može niko umesto nas ni da se bori za nas. To je ono najgore kod ove vlasti, da su nama ruke vezane, a okolnosti nam idu na ruku. I mi imamo prostora sad da se borimo i za Kosovo i Metohiju, mislim, na jednom političkom, diplomatskom planu, ali mi to ne radimo jer imamo vlast koja radi protiv interesa naše države, koja je verovatno i ucenjena i negde se obavezala na nešto i nama su zbog toga ruke vezane. To je naš osnovni problem, zato mi ne možemo ni da jačamo ni našu ekonomiju, ni našu privredu, ni našu vojsku, ništa. Mi slušamo samo te priče iz dana u dan, jedne te iste, kako sve ide sjajno, kako smo mi, ne znam, ni ja, tigar u regionu, lideri i tako dalje, a vidimo, realnost je potpuno drugačija kada izađemo, kada iz tog televizora se preselimo u realan život, vidimo da je sve drugačije od toga. To je negde ono kao i u Miloševićevo vreme, što smo isto slušali, sve je super, fantastično, a zapravo kupovali smo, mislim, benzin u kesama i tako dalje. Stvari nisu dobre u tom smislu. Mislim da bismo mnogo više morali da se borimo za sebe, jer neće niko drugi da se bori za nas ako mi to ne radimo. Možemo da budemo i besni i kivni na ovoga i na onoga. Evo sada, znate, kad je bio ovaj konflikt oko Nagorno Karabaha, odnosno kad se on ponovo aktivirao, i baš sam razgovarala sa Rusima, bilo je dosta, pošto u Rusiji živi velika jermenska dijaspora, mislim ima i azerbejdžanske, ali žive i veliki, ja mislim 2 miliona Jermena da živi u Rusiji, i oni su dosta dobro pozicionirani, ima ih i u medijima, i pa recimo direktor Russia Today je isto Jermenke, ali tako, i ima ih u svim sferama. I kad je počeo ovaj sukob, znate, oni, ti Jermeni koji žive u Rusiji, su rekli, pa vi ste dužni da nam pomognete, pa vi ste dužni, pa vi morate da idete da nam pomognete, tako kažu Rusi. Pa mi smo njih ovako pitali, aha, dobro, koliko vi zarađujete ovde u Moskvi, koliko imate na računu miliona rubalja koje zarađujete u Moskvi? E, fino, kaže ovako, sad lepo sav taj novac da uložite, mi ćemo da vam kupimo oružje, da dostavite vašem narodu tamo, a i kaže, vi lično isto da uzmete te puške i idete da pratite. E, onda ćemo doći i mi. Znate, ne možete vi nikom da kažete, pa vi ste dužni. Pa niko nije dužan da vas brani ako vi nećete da se branite. Ne, potpuno su pravo, sad to je malo cinično. To, sad kad se tiče tih nesvetih Jermena, to je ipak malo cinično. Pa nije cinično, da vam kažem, uopšte, zato što oni imaju na vlasti čoveka koji je došao na vlast uz pomoć Soroša. Pa oni su sami sebi napravili problem. I sad je neko drugi dužan da ide da ih spašava i da gine za njih. Pa nemojte, mislim. Ali ajde budemo realni, Rusi su izabrali ekonomiju ispred pravde i to je okej, to je njihovo pravo, ja to potpuno podržavam. Pa ima. Ne, mi to gledamo nekako emotivno ponovo. Ja sam radio nekoliko emisija na tu temu i s Jermenima pričaju i tako dalje. Oni imaju te emotivni, oni gledaju tu emotivno. Ali ja vam kažem, mi ne smemo da gledamo kroz emocije. Znači, ni mi ne smemo da gledamo kroz emocije. Pa čekajte, malo pre ste rekli, ja sam humanista i gledam humano i tako dalje. I kad pričate globalno, onda mi pričate sad humanizam. Pa humanost, to je vrednost. A sada kada pričamo o delovanju ruske politike, onda gledamo pragmatično. Ne, humanost je vrednost, to nije emocija.
emocije, drugo sad meni se sviđaju Jermeni jer su, ne znam, nisu pravoslavni, mislim, ali dobro, nekako imam više, bolji odnos prema, i sad kao treba, pazite, mi moramo i mi da postavimo stvari na neke realne osnove. Ako je Nagorno-Karabah teritorija međunarodno priznata kao teritorija Azerbejdžana i deo države Azerbejdžan, pa ne možemo mi kažemo, čekajte, Kosovo to je po 1244 deo Srbije, a ovo je deo Jermenije, pa kako onda? To ne ide nešto. Znači, mi moramo prvo da vidimo šta je naš interes. I mi ne smemo dođemo u poziciju da kažemo, e, pa mi podržavamo Jermena, će neko reći, pa čekajte, mi ćemo Albance da podržavamo. Neko odvoje tu teritoriju. Kaže? Čekajte, ko će to da kaže? Ali to su vam paralele, razumete? A znam, ali nemojte, pustite se, to je licemerna priča. Ne, uopšte to nije licemerna objektivno, priča. Zato što to je vrlo objektivno. Mi se bojimo da će neko ko već podržava šiptere i odvajanje srpske teritorije, znači istorijske srpske teritorije, podržavati to isto. Ne smete vi da im date povode, u tome je suština. Ne smete argumente da im date. Ne smete povode. Vi morate polaziti pre svega od ličnih interesa. A koje smo im argumente davali u bombardovanjima, u drugom ratu, u devastacijama u prvom? Koje smo im njima argumente davali 99. godine? Ne, oni čime mogu nas uvek da napadnu, to nije problem, sporno. Problem, ali ovde Srba ne... sa svojih vekovnih ognjišta sve ove godine. Dajte, ne govorim ja o tome, vi govorite to je, o drugim stvarima. To je po meni viktimizacija, ovo što se modernim jezikom kaže Srba. Mi ne, dajemo povod za nešto se nama dešava. Ne, vi govorite o drugim stvarima, ja nisam to govorila. Vi govorite o sukobu. U napadu, ja sam govorila o vrlo konkretnim stvarima, o politici, odnosno diplomatiji, o međunarodnom pravu, znači ili poštujete međunarodno pravo ili ne poštujete. To što su Amerikanci nas napali je protiv međunarodnog prava. Postoji međunarodno pravo. Pa šta onda mi treba da poštujemo ako su oni sami to prekršili? I sami su rekli to ne postoji. Pa znate, to bi bilo kao kad bi neko sad opljačkao nekoga i ja kažem, a što ja ne bi nekog, vidite i on to radi. Mislim, to je malo po meni pogrešna logika. Dobro, tu se ne slažem. Po međunarodnom pravu i rezolucija 1244 deo međunarodnog prava Kosova i Metohije su Srbiji. Vi ste izjavili negde, i to je, recimo, da završimo se time, jako mi zanima taj deo, vi ste izjavili negde da čak i ukoliko se desi da naša vlast, parafraziramo, prizna, recimo, nezavisnost Kosova, da će Rusi jednostavno da imaju suprotan stav od toga. Na osnovu čega? To me ne zanima. Malo drugačije sam rekao, nisam rekao da naši priznaju, jer mislim naša vlast nijedna nikad neće priznati Kosovo eksplicitno, u smislu da kaže mi priznajemo. Može da potpiše neki dogovor koji to znači. Neko će to da uradi na kraju. To da, mislim, ne znamo, vidjet ćemo, ali u smislu ne eksplicitnog priznavanja, nego potpisivanje nekog dogovora. Jeli, vašingtonski dogovor je korak u tom pravcu, ali sada Evropa i Amerika traže potpisivanje, kako oni zovu, konačnog dogovora između Beograda i Prištine, gde opet ne bi stajalo mi, Srbija priznaje Kosovo kao nezavisnu teritoriju, nego gde bi opet bili napisani stavovi kao iz vašingtonskog sporazuma, Srbija se neće protiviti ulasku Kosova u međunarodne institucije, ne znam, Srbija se odrekla imovine na teritoriji Kosova i tako dalje. E sad, šta je suština? Da, ja sam rekla to da čak i ukoliko Aleksandar Vučić ili neko drugi potpiše takvu jednu vrstu dogovora sa Prištinom, to ne znači da je stvar rešena. Iz prostog razloga što važi međunarodno pravo i rezolucija 1244 i status Kosova može da se rešava samo tamo. Znači, ne može Aleksandar Vučić o tome da odluči, čak i ako potpiše neki dokument, on može da bude i protivustavan i protivan međunarodnom pravu. I jesu potpisani neke dokumente, i uključujući briselski dogovor i vašingtonski dogovor, koji su i protivustavni i protivni međunarodnom pravu. Ali, šta je suština? Dakle, suština je da status može da se reši jedino u Ujedinjenim nacijama, u Savetu bezbednosti, i da je i dalje važeća ta rezolucija i da je ona jedina i dalje i ostaće tako jedini okvir za rešavanje tog pitanja. E sad, tu je suština vašeg pitanja bila zašto mislim da bi Rusija stavila veto, je li tako, na... Pa ne, nego zašto bi se neko bunio Iz principa Rusija se zalaže za poštovanje međunarodnog prava, oni su potpuno posvećeni tome i traže to od Zapada, dokle bez obzira, oni mogu recimo da traže da se Srbija i srpski predstavnik da se javno izjasne da li su za ulazak recimo Kosova u Ujedinjene nacije, da traže.
izvolite, tražimo lično ovaj, da se izjasnite, odnosno kao zvaničnik, jel, kao predsjednik države, da se izjasnite da li ste za to ili niste. S druge strane, dakle, to je sad pitanje, zamislite vi Aleksandra Vučića koji kaže da ja jesam za to, pa mislim to nije baš tako jednostavno i lako. Sa druge strane, kažem, Rusija ima kao zemlja koja se zalaže za poštovanje međunarodnog prava puno pravo da stavi veto na nešto što misli da je kršenje međunarodnog prava. Dakle, oni to ne uzimaju, ne odnose se u odnosu, ne odnose se prema tom pitanju tako... Znam, možete kažete, to je principijalni stav, nije emotivni stav, jes, ali znači, oni se ne mere, Srbiji, Mađari ili ostali. Ne mere se prema nama. Sad, da, bila je jedna izjava, to je bilo ovako simpatično, jako izjava ove gospođe Ljubinke Milinčić, koja je glavni urednik Sputnika, koja je rekla, da, baš je lepo da Rusija drži nam našu stranu i dozvoljava nama, daje nam manevarski prostor. I to je jako lepo, ali ovaj, Rusija će glasati u Ujedinjenim nacijama onako kako nama bude odgovaralo. Pa gde ste vi to videli da će neka velika sila da vam glasa onako? To je u smislu, znate, ako Vučić ipak odluči to da potpiše, pa Rusi baš malo mogu i da odustanu od tih svojih principa. Pa nisam sigurna da je to baš tako kako gospođa Ljubinka zamišlja. Pa je razno toga što smo ipak imali podršku, ne znam, Rusije, Kine, ovaj, oko UNESCO-a, prijema i tako dalje. Bilo je situacija kada su zaista pomogli nam u tim nekim situacijama da šiptari ne budu opremljeni u te neke institucije. Ne, nije to ona rekla. Iako je zvanični, kažete. Ne, nije ona to rekla. Ona je rekla da će Rusija, da je lepo što Rusija nas podržava, ali da će ona promeniti, odnosno da neće na tome insistirati ako mi promenimo naš stav, razumete? Da, razumem, nego ja zato kažem da na osnovu tih nekih momenata i većina ljudi to shvata tako da će oni zaista da pomognu jer je to pravda i ne znam, bratstvo i tako dalje. Pa će pomoći da se oslobodimo naše teritorije, pa neće. A vi ste apsolutno rekli da jednostavno poente u principima i da tu nema nekih većih emocija, što je istina i velike. Pa u principi pa i interesima je, da se razumemo, i u interesima je stvar, znači ruski interes nije širenje NATO-a, nije ruski interes da izgubi svoj uticaj na Balkanu. Ja mislim da je 1244 poslednje sidro kojim se Rusija drži za Balkan, mislim da i oni to shvataju, prema tome to apsolutno nije njihov interes. Ja moram da vas pitam, sad ste to rekli, znači, dobro, ako je sve to tako, kako onda dopuštaju da im to rade što im rade po Ukrajini, jednostavno to je nekako... Ako je stvar u principijelnosti, kako ste rekli, ako je poenta u tome, zašto su onda, nemojte čvrsti stav, jednostavno Ukrajinu vrate ekspoznaniju prava, jeli, odnosno vrate tamo gde ona treba da pripada i očiste to, to de facto sada već je upitno da li mogu da urade vojno, ali do skoro je bilo apsolutno izvesno da su oni to mogli da reše u jednom vrlo kratkom periodu. Ne, mislim da nije upitno vojno, samo je stvar u tome da Rusija neće to da rešava na taj način. Znači, mislim, što se tiče ruske vojne sile, ne vidim da bi to ne Ukrajina, nego čitava Evropa mogla da dovodi u pitanje, ali stvar je o tome da oni to neće da rešavaju na taj način. Mislim, njima to nije u interesu da vode rat sa bratskim narodom. To što je Amerikancima bilo u interesu da naprave taj rat, to je druga stvar. Da, to da oni nisu mogli da ih spreče u tome činjenica, ali vidite, to je samo jedna faza u jednom dugom procesu. Govorili smo na razne teme. Znači, neko može da, ako izgubi bitku, ne znači da je izgubio rat potpuno. To je jedan dugoročan proces. Dugoročan proces je bio i odvajanje i Ukrajine i, mislim, i Belorusije na neki politički način od Rusije i tako dalje. Mi smo sad u nekim drugim procesima, s tim što je stvar u tome da Rusi vode neku igru koju Amerikanci ne mogu da pročitaju. Dakle, cilj Amerikanaca je bio da uvuku Rusiju u rat sa Ukrajinom, a Rusija je potpuno povukla neki drugi potez koji oni nisu očekivali, a to je da je ušla u rat u Siriji, gde je pokazala svoju snagu, moć, novo naoružanje i tako dalje, ali kažem, zaista cilj Rusije nije da ratuje sa Ukrajincima. To će morati da se rešava na drugačiji način. Oni imaju svoje prioritete. Na silu, ukoliko bi Ukrajina krenula, mislim da bi tu moglo samo da se stvari okrenu u rusku korist. Tako da
ja ne vidim tu sad neko moguće vojno rešenje u smislu toga da zadovolji interese te ukrajinske elite otuđene ili Amerikanaca. A u jednom dugoročnom procesu, dakle, Rusija mora ponovo da pre svega proširi svoj uticaj u toj zemlji i da se poveže ekonomski na nekim drugačijim osnovama. I ovo sve što se dešava, mislim, i sama izgradnja i Severnog toka 2 i Južnog toka 2 je umanjivanje kapaciteta tranzita gasa preko Ukrajine, opet Ukrajinu stavlja u drugačiju potpuno poziciju. Nažalost, moraće velike sile i one zemlje koje su se vodile interesima te velike sile, mislim na Amerikance, da prihvate drugačije okolnosti. Eto, to je suština i verujem da, mislim, ja tu vidim perspektivu. Ja tu zaista vidim perspektivu, ali naravno mora da prođe mnogo vremena, ništa se lako, mnogo je lakše nešto prekinuti nego ponovo odnosno porušiti nego ponovo izgraditi. Dakle, treba vremena, treba truda za sve. Kažite nam, kakva je perspektiva vašeg narodnog pokreta? Vi ste izašli iz Dveri, onako kako ste ušli zajedno. Negde ste konačno napustili, nažalost, stranku koja je potpuno devastirana i koja je negde izgubila kompas. Kakav je vaš stav po tom pitanju i šta možemo dalje da očekujemo od narodnog pokreta? Da li ćete preći na nivo stranke ili kako? Pa dobro, evo sad samo što se tiče vaših ocena Dveri, da li su izgubili kompas, nisu i tako dalje, mislim, ja ne bih ulazila u takvu vrstu ocena. Mi smo izašli kolektivno, to je bio dogovor, da kažem, ljudi sa kojima sam ja u kontaktu. Mi smo zajedno 2018. se učlanili u Dveri i sada, kao što ste vi rekli, kolektivno izašli. Ostali smo i dalje u kontaktu i u saradnji sa Dverima, samo ćemo sarađivati na nekim drugačijim osnovama. Ipak smo shvatili da smo imali nekakve drugačije ideje, pre svega što se tiče organizacije i nekih možda taktika, metoda delovanja. U svakom slučaju, pa mislim, to nije veliki pokret, mali je, nažalost, kod nas je ta patriotska scena previše usitnjena, meni je to zaista žao. Kada govorimo o narodnom pokretu, tu su ljudi koji su uglavnom pripadali nekada DSS-u, jer mi smo 2016. registrovali taj narodni pokret. Kada smo, ko izbačen, ko izašao i samostalno iz DSS-a, zapravo kada je Srpska napredna stranka, odnosno Aleksandar Vučić, preuzeo potpunu kontrolu nad DSS-om. I koja je perspektiva, ni tu ne bih mogla da kažem precizno, kao i perspektiva svih drugih manjih pokreta, organizacija. Sad je tu pitanje šta je veće, dakle, na našem patriotskom, da kažemo, polju. Nama bi zaista bila potrebna neka stranka veća, patriotska, oko koje ćemo se mi okupiti. Mislim, to je možda neka perspektiva, ali da li će do toga doći i kada će doći? Pa da li imate, to odlično se to spomenuo, da li imamo sad mi neku veću patriotsku stranku, kako ste rekli? Pa nemamo, nažalost su mnoge stranke, Demokratska stranka Srbije, koja je, mislim, bila patriotska, ona je, da kažemo, sad pod kontrolom vlasti. Mnoge stranke ili su potrošene, ili su, mislim, svedene na taj... I da se pojavi nešto novo, i onda je to negde logično da ih pa, da se udružite. Da, moguće da, ukoliko bi se pojavilo... Ili da li probati da kao pokret poraste na neki veći nivo. Jer da se ne lažemo, i Dveri kao omladina DSS-a, eto, posle došli na kraju stranka i... Pa moguće je to, mislim, u svakom slučaju ja se zalažem za tu, za ujedinjavanje snaga i treba da postoji neki, kažem, centar, neka baza oko koje bismo se okupili, jer ima zaista dosta tih, ja znam mnogi ljudi isto iz DSS-a koji su izašli pa su sad u nekim drugim pokretima malim, imaju svoje pokrete, to je sad, znate, više ne možete ni sva imena tih pokreta da zapamtite, ali to su ljudi koji zaista imaju ta patriotska osjećanja
osjećanja i ovaj, mislim da bi zaista, da bismo morali da imamo neku bazu i da bismo morali da imamo stranku koja nije ono napravljena kao u vreme 90-ih godina kao jedan mamac, jel tako, kao SPO, kao Srpska radikalna stranka koja je projektovana. Već dugo, dugo se ovaj, kroz jedan isti model ta ideja i uopšte patriotizam obezvređuje. Mislim da je to jako loše za nas kao društvo. Ali, s druge strane, znate šta, mislim, ne treba ni odustajati od toga, ne treba, mislim, ne bih volila da budem, da zvučim pesimistički, a recimo ima i drugih društava gde je to na još gorem nivou, recimo Francusko, oni apsolutno nemaju, ja mislim da nemaju čak ni kapaciteta da pokrenu neku patriotsku organizaciju novu ili nemaju ni jednu koja, ni neke male pokrete, ne znam. Tako da, ima tih problema, takva je politika bila da se obezvređuje i nacionalni identitet i kultura i istorija da se briše, to je politika koja nas prati već decenijama. Mislim da se stvari menjaju i suština je u tome da mi treba da uhvatimo korak sa vremenom, da moramo da se sami, da shvatimo da sami moramo da se borimo za svoje interese, svako od nas, uključujući vršenje pritiska na vlast, na sve ono što se dešava, da reagujemo i da sami moramo da negde sebe odbranimo, jer ako nas ne interesuje naša budućnost i budućnost naše dece, nikoga drugog neće interesovati. Hoćete još nešto kažete za Gre? Pa evo, zahvalila bih vam se još jednom. Konkretno, neka poruka, ovo mi se jako dobro prolazi, da što bi ja završio bukvalno s ovom rečenicom, ali pitam ako mi... Aha, pa možemo da završimo s ovim, mislim, mogu da se zahvalim na intervju za kraj. Da, gospođe Teković, bilo mi veliko zadovoljstvo i moram da priznam da jako su me plašili da ste jako opasni i da zavrćete ruke ovaj, domaćinima i da ko zna šta radite. Niti ste siktali ovaj automatskim naoružanjem, niti ste zavrtali ruku, vrlo je bilo prijatno.